Poštovani gledalci, dobro večer. Ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. 226. dan specijalne vojne operacije u Ukrajini i danas na 70. rođendan predsjednika Vladimira Putina njemu veruje 81% stanovništva Rusije. Za to vreme Kijev traži od Zapada preventivni nuklearni udar na Moskvu, a Moskva odgovara da je ovo poziv na Treći svjetski rat. Jedino oko čega se slažu zapadni i ruski analitičar je da Vladimir Zelenski neće preživjeti ovaj rat. Na ove i ostale teme posle kraće pauze. General Jack Keane is looking at the other part of this development here concerning Elon Musk, and that would be probably this notion that some are looking at this as a reflection of his desire to see this end, because European support seems to be ebbing, and at the same time, a number of Florida congressmen are saying because of the hurricane in the United States, it's a reminder we spend a lot more money helping the Ukrainians and not nearly enough helping American citizens. Florida Representative Greg Stube among those saying not another penny to Ukraine. We should focus on helping right now people here at home. General, that is a long and windy introduction to you. I apologize for that, but this is something you were worried about, that the appetite to help Ukraine, ironically now, when it's showing real progress against the Russians, might be the last thing Ukraine needs. What do you make of this? Yeah, well, certainly the support among the American people to continue to help Ukraine is about 66%, so it's pretty solid. But there are people in the Congress, and some of them on some of them Republicans, who have always expressed some concern about spending in terms of spending money on Ukraine. But you know, we've got a $6 trillion budget. It's actually larger than that by a few hundred billion, and we've invested, and I mean invested, $66 billion in Ukraine this year, and that's like 1.1%. And what are we getting for that investment? We have Putin, who we were dismissing for years and not taking seriously, despite Georgia in 2008, despite Syria, despite Crimea and eastern Ukraine in 2014, because he's a declining power, he's got his economy's in a tank, he's a one commodity economy. And we had a tendency, frankly, to not take him serious. And yet all the time, he's been talking about Ukraine is a part of Russia, and I'm going to make it a part of Russia. President Xi says the same thing about Taiwan, by the way. And also, and this is the important part, is that his design to bring back under the umbrella of Russia the former Soviet republics that are now in NATO, and that is largely the Baltics and particularly Poland, lesser degree Romania. And we dismissed all of that. And but I believe Putin has never given up on that. So for $66 billion, what we're getting is Ukraine is doing the fighting. They are literally destroying the Russian army on the battlefield, which would set them back for years and deny them the ability to ever accomplish under Putin any of his ambitions in terms of taking back some of the Soviet republics. And by the way, if that happened, that would mean war with NATO and Russia. And the scale of that would be much greater than what it is right now. And the risk, certainly, of nuclear war would be much greater. It's something we have avoided all through the Cold War, a conventional war with two superpowers holding strategic nuclear weapons. So for this investment, I think it's well worth it. And what has happened in Florida in terms of natural disasters and suffering of the American people, give them whatever it takes financially to solve that problem. And they're going to get it. To your point, General, they're going to get it. And that's never been in doubt. I just don't know if this was an opportunity for those who were opposed to all the aid that we're giving Ukraine and criticizing the fact that much of Europe is not, a point that you've raised, that's one thing. But if we abandon them or cut back at this time, that could be game over right there. Oh, and where does Putin stop after he achieves a victory in Ukraine is my point. Right. We are not doing the fighting, and that's critical to what's happening here. Yes, are we funding it?
but it's an investment, as far as I'm concerned, investment in the security of our future. And yes, we'll take care of Americans who are in harm's way as a result of a storm, for sure. That's our history. That's our history, right. General, good man. I always enjoy chatting with you. General Jack Keane, on these latest developments here. Videli smo prilog šta kaže američki general Jack Keane i komentarisat ćemo ga večeras sa gostima u studiju. To je gospodin Ljubinko Đurković, pukovnik. Dobroveče, gospodine Đurkoviću. Ljubinka Milinčić, urednik Sputnika. Dobroveče, dobrodošli. I gospodin Radomir Milenković, pukovnik. Dobroveče. Dobroveče. 66 milijardi dolara da se u Ukrajini ratuje protiv Rusije do posljednjeg Ukrajinca. Gospođo Milinčić, je li to visoka cena? Kako reče divan čovjek, 66 milijardi, to je sića, sića za Ameriku naravno, da ginu Ukrajinci, kako vi rekli, do posljednjeg čovjeka, da, ali da ljudi ne pomisle da oni to tek tako daju. Oni to investiraju u sobstvenu budućnost. Sa tako malo investicije oni će postati ponovo ono što već odavno nisu, najvažnija sila na svetu. Tako bar misle. Naravno, mnogo toga je on rekao, meni je žao što nisam mogla da zapišem pojedine teze, jer mi se čini da na svaku od njih može da se odgovori. Ukrajinci, slabe moć, Putina, ne znam, to je smešno uopšte govoriti, čak i sa tom velikom američkom pomoći, ali drugi deo koji apsolutno ne stoji, on je napravio jednu fantastičnu koncepciju tog govora. Dakle, da kažeš da ne trošiš mnogo para, da kažeš da ulažeš u sopstvenu budućnost i da uplašiš Amerikance. Jer ukoliko oni ne bi tako huškali Ukrajinu na Rusiju, onda bi Putin osvojio Baltičke zemlje, Poljsku, Rumuniju, ne znam koga, vjerojatno i Ameriku. Da, on tu zastrašuje Evropu. Pa, da, naravno, plaši jedne i druge Evropu koja ne daje dovoljno para i oružja, Ameriku koja bi voljela da ne deli troškove, neka malo Evropa plaća, što samo Amerika da plaća, iako NATO u suštini od samog početka uglavnom finansira Amerika. Tako da je sve to lepo koncipirano, taj divni čovjek, kako ovaj reče, nije to već sve sam baš smislio, ali suština jeste surova istina da je neko nekada obećao Americi da će doći do rata između Rusije i Ukrajine. Ona bi rekla, ma to nije normalno. Međutim, ona je sve radila da toga dođe. Ona je na kraju krajeva uspjela da izazove taj rat i sada naravno plaća, to su kopejke, kako bi rekli, Rusije ili tako sića, nekako kažu Amerikanci. Da, jedino što rezultat neće biti onaj koji bi oni očekivali, što oni neće oslabiti Putina, što oni nedovoljno i nepravilno ocenjuju Putina. Putin je čovjek koji uglavnom govori šta će da uradi. I nikad nije obećao nešto što neće da uradi. Ne mora to da uradi istog dana, čak ni iste godine. Ali kad vratimo film, pa recimo krenemo od onog čuvenog govora 2007. pa dalje, kako je šta govorio. Mi svaki put kad se nešto desi, možemo da kažemo, čekaj, pa Putin je to već rekao da će se desiti. Svaki put je bilo upozorenje i dovoljno vremena da se na upozorenje reaguje. Međutim, oni nisu nikad reagovali. Ta vrsta arogancije nam je jako poznata, ali nadam se da će i tome doći kraj. Da, nadamo se da će shvatiti ozbiljnost predsjednika Putina. Gospodine Đurkoviću, da li je moguće da Ukrajinci, ukrajinski narod, ukrajinska vojska, ne vidi da su oni tu, pa možda grub izraz, ali potrošna roba? Pa vidi i narod i, da ne kažem, cijela Ukrajina to vidi. Ne samo sada u ovoj specijalnoj operaciji koju Rusi preduzimaju upravo da zaštite Ukrajinu i ukrajinski narod. I to se vidi po operaciji borbenih destava, da cilj Rusije nije uništenje tog naroda koji je u suštini ruski narod. Stvar je mnogo ranije, te proklete pare američke u Ukrajine su stigle još 2000. godine za razvoj biološkog oružja i laboratorija, još za vreme predsjednika Obame. I zato su bilo kakvo suprostavljanje koje i tada postojalo, recimo Porošenko koji se suprostavio takvom angažmanu Amerike u Ukrajini, došao Majdan i bio je smenjen. Sada ono što Amerikanci hoće da izbegnu, a ne mogu da izbegnu, a to je kao finansijska pomoć, a nema učešće vojnih efektiva. Nije tačno.
Oni su doveli preko 100.000 od kako je počela specijalna operacija u neposrednoj blizini Rusije. Šta to znači? Jedna apsolutno oružana pretnja i mogućnost upotrebe tih snaga. NATO snage sa 40.000 povećala su desetostruko na 300 do 400.000. Sve to pretnje i priprema za eventualni sukob sa Rusijom kada oni ocene moment, odnosno naša sreća, sreća zemaljske kugle, vaskolikog sveta, ponaršto pravoslavlja, što je Putin, ovo što kaže gospođa Milinčić, blagovremeno prozreo namere Zapada i razvio super modernu tehnologiju i naoružanje koje je jedan korak ispred Zapada. Ne potcenjujem neprijatelja, Zapad je još uvijek sa vojnim ekstremima jak i sa, da ne kažem, količinom, ali vazdušne snage Rusije su daleko, daleko ispred NATO pakta. I oni sad pokušavaju da svojim razvojem svojih snaga sačekaju trenutak i da intervenišu prema Rusiji. Ukrajinski narod, odnosno građani Ukrajine koji su uglavnom Rusiji, kao što da ne kažem na našim prostorima srpskog korpusa izdeljeno, napravljeno nekoliko naroda i nacija, tako isto je na tom posovjetskom i sovjetskom prostoru, oni hrle, to je pokazao i referendum između ostalog. I ja sam svojevremeno bio tamo, kako oni kažu, oni ljube Rusiju, zato što im je Rusija uzdanica, Rusija je matrica vaskolikog tog pravoslavlja i ruskog naroda i građana Ukrajine tamo. Tako da oni najradije bi dočekali što pre da budu oslobođeni od Zapada i od nacista. I ja imam utisak da Zapad sada na jednoj liberalnoj ekonomskoj osnovi ili ideologiji forsira jednu drugu ideologiju, a to je komunofašizam. Želi da građanima Rusije kaže da oni imaju pravo zato što su bili u Sovjetskom savezu na svoju samostalnost, samorodeljenja, a istovremeno šalju fašiste, odnosno pomažu fašističke snage da vode rat protiv Rusije. I taj juriš ukrajinske vojske nikada ne bi se desio da komanduju Ukrajinci. NATO štab iz Varšave, odnosno iz Poljske, direktno komanduje sa ukrajinskom vojskom. I to se vidi u odnosu načelnika generalštaba koji, da ne kažem, podništava predsjednika Zelenskog kao nema on šta tu se meša, ovo je vojna operacija. A i Zelenski odaje utisak da je on potparol vojske, odnosno dešavanja koje su u Ukrajini sada na sceni. Tako da mi moramo da budemo svesni da se NATO ozbiljno priprema i već je postavio vojne efektive na nekoj početnoj osnovi za suprotstavljanje Rusima u ostvarenju slobodarskih ciljeva, pravedoljubivih ciljeva. Dve trećine sveta gledaju Rusiju kao boga spasitelja od hegemonističkog zapada koji je, upotrebit ću možda ružnu reč, ali zlokoban prema građanima sveta, prema svojim građanima. I ono što je karakteristično za Amerikance, vrlo normalno, iza toga stoje Englezi, svakako, oni će biti na pobedničkoj strani. Ako misle oni prednost u Evropi daju Nemcima, da bi Nemci mogli da pobede, oni će biti na Nemačkoj. Onog trenutka kada oni vide da je Evropa nemoćna pred ruskim stavom više nego oružjem, a taj stav podrazumeva kompletna ta specijalna dejstva i oružane prirode, i ekonomske prirode, i obavešteni, i propagandni, i sve ono što ide u takvom paketu, oni će preći, odnosno podržat će i staće na promenica. To je njihovo jednostavna formula koja vekovima traje i oni, to je pljačkački pohod na energent. Da. Pogledat ćemo jedan prilog koji je davno snimljen, koji nam tačno govori da ova priprema jako dugo traje. I admire the fact that you will fight for your homeland. Я захоплююсь тим, що ви боретеся за свою батьківщину. Your fight is our fight. Ваша боротьба це наша боротьба. 2017 will be the year of offense. Рік 2017 рік буде роком нападу. All of us will go back to Washington and we will push the case against Russia. Ми всі повернемося до Вашингтону і ми будемо відстоювати санкції проти Росії.
enough of a Russian aggression. Досить вже російської агресії. It is time for them to pay a heavier price. Час вже щоб вони заплатили важчу ціну. Our fight is not with the Russian people, but with Putin. Ми боремося не з російським народом, але з Путіним. Our promise to you is to take your calls to Washington. Наша обіцянка це те, що ми вашу боротьбу доведемо до Вашингтона. Inform the American people of your bravery. Проінформуємо американський народ про вашу відважність. And make the case against Putin to the world. І покажемо про докази проти Путіна усьому світу. I believe you will win. I am convinced you will win, and we will do everything we can to provide you with what you need to win. Я вірю в те, що ви виграєте, переможете. Я переконаний в тому, що ви переможете, і ми вам допоможемо всіма можливими засобами. And we have succeeded not because of equipment, but because of your courage. Ви успішні не через обладнання, але через вашу відважність. So I thank you, and the world is watching, and the world is watching because we cannot allow Vladimir Putin to succeed here, because if he succeeds here, he will succeed in other countries. Я вам дуже дякую, і весь світ за цим слідкує. І весь цим світ за цим слідкує, тому що ми не можемо дозволити Володимиру Путіну тут перемогти. Господин Миленковичу, evo videli smo jedan snimak koji je, pa da kažemo, pojavio se kasnije. Ovakvih snimaka će sigurno biti još. Možda se nije verovalo da će Ukrajina podleći ovakvim obećanjima. Za početak moram da jednu asocijacija mi se jedna javila, a to je isto su ovo govorili kad je i Jugoslavija bila u pitanju. Ako se sećate, pričalo se, mi nemamo ništa protiv srpskog naroda, ali da skinemo Miloševića sa vlasti. Evo, potpuno ista priča. I u Ukrajini. Ja sam pre neki dan pročitao izjavu jednog američkog generala koji kaže da će Amerikanci najjeftinije u svojoj istoriji za 66 milijardi dolara dobiti prostor u Ukrajini za sebe. Znači, to je kao najjeftinija stvar koju je Amerika uradila praktično da pokrije neku teritoriju i da tu budu isključivo zastupljeni njeni interesi. Što je vrlo interesantno i govori u prilog svega ovoga što smo gledali. Znači, to nije od juče. Oni su se pripremali posle 2014. godine, ukrajinska vojska se konstantno obučavala i pripremala za ovo upravo što se dogodilo. Te priče kao nisu se oni spremali, nisu se naoružavali i tako dalje, to nije tačno. Znači, oni su počeli da se naoružavaju i opremaju još 2014. Tad im je cilj bio da zauzmu ove delove Donjecke, Luganske i tako dalje, Zaporoške oblasti. Međutim, očito nisu računali na takav ruski odgovor, odnosno nisu računali da će Rusi da ih preduprede i da će preduzeti vojnu operaciju pre nego što oni uspeju da se dovoljno dobro pripreme za rat sa Rusijom. Gospođo Milinčić, to nam onda govori da je Putin i Rusija pomno pratila šta se dešava u Ukrajini i da je bukvalno čekala posljednji trenutak da pokuša da reaguje, odnosno da ne reaguje. Kad je Putin govorio svojevremeno, a tako se obično dešava oko rođendana, pa ga pitaju kako ste počinjali, pa kako ste rasli, pa kako ste se ponašali, on je govorio između ostalog i o tome kako je on, baveći se sportom, došao do zaključka, ako već treba, ako znate da će neko da vas udari, udarite prvi. E, ovo je upravo to. Jako dobro se zna, naravno, i Rusija je velika zemlja, ima obaveštene službe, kao što i Amerikanci na kraju krajeva sve to imaju i znaju. I oni su znali šta će se desiti. Kako je izabran trenutak? Pa naravno, pre svega zbog okolnosti, ali dodatni faktor, ja mislim da je vrlo važan, koji ste vi malo pripomenuli, a to je da je Rusija napravila oružje koje je u ovom trenutku ispred Amerike. I Putin je sasvim nedavno govorio, pre nego što se sve ovo dogodilo, da mi sada imamo takvo supersonično oružje koje leti brzinom, ne znam kolikom, i Amerika nema takvo oružje. I dodao je, naša prednost će trajati nekoliko godina.
dok nas Amerikanci stignu. Dakle, u tih nekoliko godina, dok je Rusija u prednosti, moralo je da se završi ono što se završiti mora. A činjenica je, o kojoj se odavno zna, zaista taj deo Donjeck i Lugansk su bili 8 godina pod takvim pritiskom. Tamo je bilo ubijanja, tamo je bilo granatiranja. Istovremeno se Ukrajina ograđivala od te teritorije koju zove svojom. Rovovi, bunkeri, to je sve građeno. Ta teritorija tamo, danas se često govori kako je ona bogata, ona zaista jeste prirodno bogata. Tu je i rude, i poljoprivreda veoma razvijena, i metalurška industrija je bila razvijena. Ništa od toga nije radilo, jer država Ukrajina, koja to zove svojim narodom, nije ništa ulagala u tu zemlju. Tako da je sada zaista bio trenutak da se to pitanje konačno reši, ili bi ga oni rešavali na svoj način. Svi pokušaji koji su trajali 8 godina i potpisivanje ugovora, minskih dogovora, 1, pa minski dogovori 2, koji su garantovale zapadne snage, dakle, zapadne zemlje, Nemačka i Francuska i Rusija, naravno, nisu ništa doneli. Oni su prosto Ukrajinci potpisali, samim tim priznali postojanje 2 nepriznate republike, ali čim pregovarate s njima, znači da priznajete da one postoje. Nisu ni jedan od tih, kao ono srpske zajednice srpskih opština, ništa od toga nisu poštovali. Ostalo je, dakle, još jedno sredstvo, pošto ubeđivanje nije pomoglo, ostalo je ovo sredstvo koje se sad koristi. Da. Zelenski ima neke predloge koje... Ajde da pogledamo u prilog da vidimo šta gospodin Zelenski predlaže. Što povinna robiti NATO? Унеможливлювати застосування Росією ядерної зброї. Але, що важливо, я ще раз звертаюсь до міжнародної спільноти. Як це було до 24-го? Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки, чекати ядерних ударів Росію, щоб потім сказати, ах ти так, ну ось тримай від нас. Gospodin Lavrov je prokomentarisao predloge Zelenskog, pa da pogledamo i taj prilog. A včera Zelenski prizval svojih zapadnih hazajev nanesti upreždajući jaderni udar po Rosiji. Tem samom etot dejitel, po suti, predjavil vsemu miru očerednije dokazatelstva tih ugroz, которые исходят от киевского режима и для нейтрализации которых и была начата специальная военная операция. Попытки различных секретарей Зеленского утверждать, будто он имел в виду что-то другое, смешны. Мы все помним, как он еще в январе заявлял о стремлении Украины обладать ядерным оружием. Стало быть, эта мысль у него давно и глубоко засела. Буквально на днях, кстати, его польские братья по разуму подтвердили, что и у них такие же мечты обрести ядерное оружие. А пока на данном этапе Варшава хочет присоединиться к натовской практике проведения так называемых совместных ядерных миссий, которые грубо нарушают требования договора о нераспространении ядерного оружия. Господин Дюрковичу, наставляются упозорения Руссии. Дали их Запад конечно чуе? Запад, мислим, да прави одну стратежскую грешку, что... Putinovu dobru volju, strpljenje uzima za pogrešno. Gospodin Milinčić kaže šta je rekao Putin, da ako se mora udariti, on će udariti prvi. Tako i oni se sada zaigravaju. On je otvoreno rekao da u slučaju bude potrebe o razlučivanju sudbine sveta da će upotrebiti nuklearno oružje. To je neminovno. A sada Zapad želi da parira i hteo bi možda na neki način da preduhitri, odnosno da povuče potez kako bi možda Rusija neki ishitreni potez povukla. Međutim, to se neće desiti. Znači, oni će na zadnjem rubu strpljenja, kada budu spasavali čovečanstvo, sigurno potrebiti oružje da bi spasili čovečanstvo, a ne da bi narušili ravnotežu, odnosno uništili čovečanstvo. I to će upotreba tih taktičkih nuklearnih projektila i ograničenog dejstva. Sigurno će ih upotrebiti van naseljenih mesta da pokažu svoju odlučnost, da Zapad ne može da radi to što planira. Tako da, a Zapad će normalno koristiti vreme i zloupotrebiti strpljenje Putina da upravo taj nuklearni arsenal približi ruskim granicama, da postavi u Poljsku i instalira što bliže kako bi mogao da eventualno i oni upotrebi. Moje lično mišljenje da
Rusi to neće dozvoliti Zapadu zato što će ih ukrotiti drugim merama, energetskim ratom, ono što kažu, stavit će ih na mesto gde treba, superiornošću na, hajde, recimo da je to bojno polje sada u Ukrajini, protiv, ne protiv Ukrajine, nego protiv NATO pakta. Verovali ili ne, angažovanih snaga, i to sam rekao možda i ovde, angažovanih snaga protiv Rusije u sklopu ukrajinske vojske i dodatnih snaga na, u obučnim centrima u Engleskoj, Nemačkoj, oko 40.000 NATO vojnika je angažovano za podršku ukrajinske vojske. NATO instruktori su u nižim komandama, komandama bataljona, u baterijama, u četama, koji malte ne instruišu i sa određenim brojem ljudi i azovcima primoravaju ruske jedinice da jurišu i da kreću napred. Uprotivno, kada to ne bi činile, isti bili bi, ne kažem, likvidirani ili jedan deo komandnog kadra. To ili se dešavalo, jed, da, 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 imali smo tako te primere. Upozorenje Rusije je vrlo korektno, bez obzira da li bi mi bili naklonjeni, ja sad gledam koliko mogu vojnički to s dve suprotstavljene strane, vrlo korektno, i Zapad mora to da shvati ozbiljno. U protivnom, svaki njihov pogrešan potez može prevashodno njima naneti velike štete u svakom smislu, a normalno i bližem okruženju. Gospodine Milenkoviću, danas sam našao podatak da je NATO svoje trupe u Evropi stavio u sistem DEFCON 2. To je posljednji čin pred ratno stanje. Pred rat. Da. Da li je to dodatna opasnost za Rusiju? Evo ovako, prvo moramo da stvari posmatramo možda na jedan malo drugačiji način. Zašto? Sve ovo što se događa u medijima, što se spinuje i dnevno plasira, počeo od tih izjava Zelenskog, pa ovih američkih generala i tako dalje i tako dalje, to je u stvari spremanje neke situacije eventualne koja može da se desi. Šta to znači? Kao ona priča kako se kuva žaba. Ako uzmete žabu i bacite u vrelu vodu, ona će da iskoči. A ako je stavite u hladnu vodu i zagrevate postepeno, ona će se na kraju skuvati. E, to je ovo što se sad događa. Znači, to spominjanje nuklearnog oružja, upotrebe nuklearnog oružja i tako dalje, to nije bez veze. Znači, mi moramo da razmišljamo i u tom pravcu da uopšte nije nemoguće da se to nuklearno oružje na kraju i upotrebi. Znači, ovo su sve neki medijski spinovi i praktično pripremanje sveta na eventualnu takvu neku situaciju. Ne očekujem neki sad svetski nuklearni rat, jer to bi onda bio kraj čovečanstva i kraj planete. Ali na tom nekom taktičkom operativnom nivou ne bih to isključio. I to bi moglo, znači, da bude veoma opasno za sve zemlje u okruženju, a Boga mi, za čitavu Evropu. Jasno. Gospođo Miličić, ovakve izjave Zelenskog, pozive, on zna da bude poprilično agresivan u svojim izjavama. Kako komentarišete taj njegov stav? Meni uopšte ne iznenađuje njegov zahtev, molba ili kako već ultimatum, pošto on misli da je mnogo važan, da se izvrši preventivni udar nuklearni na Rusiju, jer on zaista pred samo ovo događanje hteo da Ukrajina postane nuklearna sila, čak je govorio o tome kako je to Ukrajina nekad bila u Sovjetskom savezu nuklearna sila, što nije tačno. Ona je bila samo jedan od proizvođača delova za nuklearno oružje. Tako je bilo podeljeno, nešto se proizvodi ovde, nešto tamo, delovi za gotovi proizvod. Koji kod nas kad proizvodi automobil, da bome, da. Neko točkove proizvodi, neko karoseriju, neko nešto treće. Tako je Ukrajina i jeste, na toj teritoriji su bile možda uskladištene nekad nekakve rakete, ali Nemačka ima američke rakete, pa nije nuklearna sila. Prema tome, to su različite stvari. Međutim, to što smo malo pričuli, da bi moglo da se upotrebi, zašto se NATO sprema? NATO se, u to sam sigurna, bar ne u ovom trenutku, ne sprema da ratuje sa Rusijom. Jedino gde se slažu, mislim, i Rusi, i Amerikanci, i svi ostali, je da ne sme doći do rata između NATO i Rusije. Nikakvog rata, jer ne može se, neće oni pucati puškama jedni na druge, ako ne daj Bože zarate, nego svim onim što imaju. A to što imaju je katastrofa za celo čovečanstvo. Dakle, bit će huškanja, bit će pretnji, bit će tako igranja, zveckanja oružjem, ali zato postoji Ukrajina.
Ukrajina neće biti primljena u NATO ne samo zato što se na njenoj teritoriji vodi rat. To je po tim pravilima po kojima funkcioniše NATO. Dakle, ne prima se u NATO zemlja koja ratuje, zato što bi zbog toga sve članice NATO morale da se pridruže i ratuju zajedno s njom protiv tog njenog neprijatelja. Ukrajina jako traži panično, Zelenskog hvata panika, ponekad on možda malo i misli svojom glavom, zato traži da bude primljen u NATO, ali ne, oni su u NATO potrebni kao zemlja koju će oni moći da huškaju, ali koju nemaju obavezu da brane svojim oružjem, odnosno mogu oružje da daju, ali ne da učestvuju u ratu. Mogu čak i da to šalju vojnike pa ih kriju pa da se ne zna da su tu, tamo. Mogu da ih obučavaju, mogu sve što hoće, ali ne smeju direktno da uđu u sukob sa Rusijom. Ne žele da uđu u sukob sa Rusijom, jer oni jako dobro znaju da to će se završiti katastrofalno. Da. Gospodine Đurkoviću, spomenuti su malo pre instruktori određeni broj NATO vojnika u Ukrajini. Koliko je taj njihov lanac komandovanja samostalan, odnosno koliko je prepleten sa ukrajinskim? NATO pakt? Dejstvuju li oni na nekim teritorijama Ukrajine, dejstvuju li samostalno ili uglavnom uz pomoć ukrajinske vojske? Pa uglavnom vrh borbenih destava čini ukrajinska vojska. Znači, ovo što bi se reklo, liniju fronta drži ukrajinska vojska, ali iza linije fronta je NATO pakt. I oni su to probali i na našim prostorima. 99. godine NATO instruktori, odnosno komandni lanac NATO pakta je bio do najnižih jedinica i sa terorističkom vojskom Kosova i sa albanskom vojskom na teritoriji koja je bila u drugoj liniji, odnosno u pripremi za angažovanje na prostorima tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. Ono što mi jednostavno vidljivo je to. Vidljivo je da NATO pak direktno je umešan u komandovanje i angažovanje snaga i sredstava u Ukrajini. I to je, ja Zelenskog ne vidim kao predsjednika Ukrajine. Ja njega stvarno vidim kao potparola NATO snaga. Njemu što neko tamo misli ili predviđa, njemu se to kaže da kaže da se i svetska javnost i normalno ukrajinska javnost na neki način opipa i reakcije i raspoloženje u vojci. Oni su mobilisali skoro 1 000 000 vojnika, oko 900 000, od 15 do 65 godina i ono što kažu, zdravo sposobnih za vojsku i građane koji možda nisu sposobni za vojsku. Znači, NATO paktu je bitno da iscrpljuje, odnosno da primorava Rusiju na jednu iscrpljujuću borbu. Međutim, ono što su Rusi, ono što bi se reklo, blagovremeno predvidjeli, ne zato što Rusi nisu, Rusi su imali, kad se počela specijalna operacija, već su imali 1 000 000 vojnika, skoro 1 000 000 vojnika, ne skoro, nego 1 000 000 i nešto preko 1 000 000. Oni su mogli da angažuju velike snage, faktički da završe specijalne operacije na cijeloj teritoriji Ukrajine, ali bi to trajalo dugo da održe postojeće stanje u demilitarizaciji, u denacifikaciji i drugim, i normalno ekonomski da podrže Ukrajinu, jer neki ekonomski, energetski efektivi su uništeni silom prilika. E sad, da NATO pakt i taj zapad, oni misle da pariraju ovu ofanzivu što su na relativno malo brojno stanje vojnika na 1200 km, 120 000 vojnika, to je relativno u taktičkim načelima i operativnim taktičkim načelima, to je malo broj. Međutim, Rusi su to vrlo predvidjeli, tako da oni imaju više gubitaka sada u tim ofanzivnim dejstvima nego dok su se defanzivno odnosili prema Rusiji. I ruska vojska, vidite, oni stalno održavaju borbeni kontakt, znači pripremaju jedinice za jedan, ajde, odlučujuću bitku, ali ja bih rekao za stabilizaciju fronta i moguće još pomeranje linije fronta prema unutrašnjosti Ukrajine, a onda će se sačekati jedan period da se osposobe dodatne snage, a ekonomski treba prezimiti zimu u Ukrajini,
pa i u Evropi koja nema energente. Vidimo da će tako, to njima biti mnogo veći tako problem da nego se Zapad opet zaigrao na progresnu kartu. Hteo je ekonomski da iscrpljuje Rusiju, međutim Rusija je jaka i nije uspjelo, tako da su sami sebi... Idemo sada da vidimo gospodin Podoljak šta kaže o Zelenskom. Зеленский, вы думаете, прям с самого начала обманывал? Или он шел на этом, а потом подумал, что вот так выгоднее просто? Я думаю, его как лоха развели. Я думаю, ему обещали одно, не объясняя, чем это закончится лично для него и для всех. Он артист. Давайте все-таки вспоминать, что он изначально артист. Доброе утро, господин президент. Вот ему говорят, ты сыграешь, ты будешь самым лучшим президентом. И он напялил на себя этот мундир Наполеона и возомнил себя Наполеоном. Я думаю, очень высока вероятность, что он эту войну не переживет, лично он физически. Pogledaćemo i prilog gde gospodin Scott Ritter ima takođe svoje mišljenje o nuklearnoj pretnji. Если бы Россия мобилизовала свои ядерные силы для того, чтобы нанести удар по США, возможно, тогда бы мы рассматривали возможность ядерного удара. Но правительство США ясно дало понять, что не видит никаких действий со стороны России, которые показали бы какую-либо подготовку к ядерному удару. Нет никаких подтверждений тому, что Россия собирается использовать свое ядерное оружие сейчас или в ближайшем будущем. Я думаю, что мы должны рассматривать слова Зеленского как слова человека, который понял, что его игра подошла к концу. Он авантюрист, который используют все возможности, чтобы испортить представление о российских вооруженных силах и о россиянах. И Зеленский говорит это, чтобы спровоцировать в Москве Майдан, чтобы люди в Москве восстали и убрали Путина с его поста. И я думаю, что Зеленский всеми силами ищет хайп. Он пытается показать себя особенным, отцом демократии, который ведет 300 украинских спартанцев против миллионов россиян. И он думает, что во всем мире ему помогут, и даже не осознает, что его используют. И не для того, чтобы спасти Украину, а для того, чтобы создать условия, в которых Россия столкнется с большими препятствиями на поле боя. Но этот план уже не сработает. Конечно, бои еще идут, и у России впереди много работы. Но Зеленский уже потратил все свои военные ресурсы для защиты. Ничего не осталось, и я думаю, что он скоро это поймет. Поэтому его слова не настоящий призыв. Это крик о помощи Зеленского, который никто не замечает, и Запад на него не ответит. Зеленский не влияет на доктрину США о ядерном оружии. Зеленский не указывает США, как им обращаться с их ядерным оружием. Он годами думал, что гораздо более влиятельный и значимый человек. Но это заблуждение. И зло повержено. Это начало конца для Зеленского. Господи Миличи, замолил бы вас, да прокомментаришете овај прилог. Скотом бих се, наравно, сложила до последње реченице. Предходни прилог... kad kažu da Zelenski neće dočekati živ, nisam sigurna. Znate, on je pion u toj igri, Amerikanci su pokazali da njihovi pioni obično završavaju kako su ovi očekivali. Međutim, može da se desi, dobar je glumac za njih. Odglumio je ovu ulogu onako kako njima treba. Možda ga oni u nekom trenutku sklone, daju mu neko mesto, kažu da je veoma bogat, da ima mnogo bogatstva njegovog izvan Ukrajine. Možda mu daju mogućnost da ga negde troši onako u miru. Ali suština je ovo što smo poslednje čuli, a to je da ponavljam ono od malo pre, ni Amerika, ni Rusija neće da koriste nuklearno oružje, neće međusobno da ratuju. To je jako bitno. A Zelenski jeste u panici, ja sam malo pre rekla, on je u panici, traži pomoć. Ili udrite nuklearnim oružjem na Rusiju, ili nas primite u NATO pa nas opet branite. U svakom slučaju panika već vlada, on zna. Znate, mi govorimo o brojkama. Tačno je da je Ukrajina izvela na bojno polje mnogo više vojnika nego Rusija. I vojni stručnjaci, oni su svi bolji od mene u tome, znaju da kad se na tuđoj teritoriji ratuje, mora se ratovati sa većim, a ne manjim brojem vojnika. Rusija ratuje sa manjim brojem vojnika zato što ne želi pravi rat. Ali, u ne daj Bože situaciji, Rusija može potencijalno da mobiliše 25 miliona Ukrajinaca, vojnika. A Ukrajinaca u tom trenutku neće biti 25 miliona uopšte, jer je njih bilo 40 miliona. 10 je otišlo pred rat. U ratu je otišlo ko zna još koliko. Ja ne želim to što govorim, ali kad pogledate, sad već 8 miliona je otišlo u Rusiju, sad su to već Rusi. Dakle, kad bi se to desilo, što nadam se neće biti potrebe uopšte, bilo bi čovek na čoveka, to je strašno, to bi bilo stvarno strašno, to se sigurno nikad neće dogoditi. Idemo, izvolite. Sve vreme, jednu pošalicu, komentar, gospodin. Tačno je da Ukrajina neće u NATO pakt, ali će zato u Rusiju.
Da, mora negdje se opredeliti. Idemo, ima delova koje ni Rusima ne trebaju. Idemo na sljedeći prilog vezano za mobilizaciju. Ja hoću zaključenje поделиться с вами своим воспоминанием трехвековой, третьевековой давности, да, чернобыльским воспоминанием, когда меня спрашивают, а вот есть, был ли какой-то пример мобилизации такого рода? Был. Это Чернобыль, когда вся страна мобилизовалась, и молодежи было отбоя. Отбоя не было. У нас в институте объявили конкурс, ну, как бы, кто хочет поехать дозиметристом. Понимая, что это было непросто, да, конкурс был такой, что комиссия отбирала по двойкам, простите, да, и по медкомиссии, соответственно. И когда сейчас мне мои ровесницы пишут, что, а, вот тебе же хорошо, у тебя же дочь. Ну, да. Что я могу сказать матери, как у которой она боится, что сына заберут? Я ничего не могу к женскому, к материнскому сердцу, ничего не могу сказать. Я просто могу сказать то, что мы, когда собирались в Чернобыль добровольцами, больше половины из нас таили эту информацию от матерей. Понимаете? Не матери защищали, да, а мы защищали матерей от этой информации, потому что мы ехали в опасную зону, ну, мы там старались не лезть в опасные места, конечно же, но мы защищали своих матерей. И моей мамы уже тоже нет, и я старался, так сказать, делать это мягко, но, увы, не получилось. Ну, а половина из нас уже потом информировали родителей, где они были. И последнее, что я помню очень хорошо, Сереж, я хочу очень с вами поделиться, потому что это воспоминание, оно у меня режет душу, я его очень часто вспоминаю. Мы приехали в Чернобыль и поделились на две группы. Одна работала в лагере, вокруг станции, в самом Чернобыле, это райцентр, в котором не было жарко. Вторая работала на станции. Там было повеселей в июле 1986 года. И там было опаснее. Наш командир Александр Коваль честно сказал, ребята, там опаснее, там хуже, поэтому давайте-ка, у нас было 15 студентов и 10 аспирантов. Давайте мы-ка пока студентов поэкономим. И вообще, так сказать, вот в эти зоны, на станцию мы хотим добровольцев. Поэтому я хотел бы вас спросить, кто? Он не успел договорить. Он не успел договорить. Секунды не прошло. Взметнулся, лез рук просто сразу же. Когда сейчас показывают нам фильмом, да, про Чернобыль, кто там добровольцы, кто там, на самом деле Тараканов, генерал шагнул первым, потом повел ребят, и всех он защищал. Не надо сказок, что бросали их там незащищенные на эту крышу. Генерал лично проверил сам, и он сам за собой. Так вот, секунды не прошло, как люди подняли все руки, причем именно более молодые. Мальчишество, скажете? Может быть. Может быть, но я понимаю, насколько это было важно с точки зрения общего порыва. И вся страна взметнулась, студенты-кубинцы из Института гражданской авиации Киева сдавали костный мозг, приезжали, сдавали костный мозг, лежали в больнице, сдавали костный мозг, кубинцы сдавали костный мозг ребятам пожарным и тем, кто там пострадал тем самым. Вот что значит мобилизация, способность к мобилизации. Это три фактора. Это коллективизм, способность к коммуникации и креативность. Это ученые доказали. Три фактора, которые работают в зонах с критическими условиями. Мы сейчас должны просто потихоньку к этому возвращаться. Уходить от рекламных лозунгов «я самое лучшее», «да, это, я этого достоин» и так далее. Уходить к коллективизму, к интеграции, к коллективному действию и к возможностям осмысления того, что происходит, думать о будущем на шаг, на два вперед. И эта психологическая планка должна быть сейчас сдвинута, а не, значит, забирать под ружье там всех, кого попало. И эта психологическая планка сейчас самая важная. Ну, в частности, я говорю про молодежь, в том числе потому, что очень важно ей показать, что на самом деле тут нет сильно страшного нет. Есть опасность, которую нужно распознать, знать и четко двигаться с тем, чтобы ее нейтрализовать, преодолеть и ликвидировать. Господин Миленковичу, когда бы сада десила мобилизация у, по вероятно, било кое земли у Европе, то бы било равно катастрофе. U Rusiji to nije slučaj. Tamo se pa poprilično rado odazivaju u odbranu otadžbine. Pa to je tradicija ruskog naroda. Ako se setimo Drugog svjetskog rata, znači koliko je Rusa krenulo u taj Drugi svjetski rat u borbu i došlo do Berlina. Znači to su milioni ljudi. Rusija je imala najviše gubitaka u Drugom svjetskom ratu. Znači, najviše Rusa je poginulo od svih naroda u svetu da bi se zaustavio Hitler i uništio fašizam. Znači, ovo je neka slična situacija. To što zapadni mediji često plasiraju priče kako Rusi beže, nude im čak da
pobegnu u njihove zemlje, da će ih rado prihvatiti, prigrliti, obezbediti im život, posao i tako dalje. To su sve, znači, medijske spekulacije i medijski, ono se kaže, pokušaj da se utiče na ljude u Rusiji. Oni bi sve dali da mogu da naprave neku tako jaku strukturu, nije bitno da li opozicionu, da li nevladinih organizacija u Rusiji koja bi aktivno mogla da radi na sprečavanju mobilizacije i širenju nekog defetizma, straha, panike i tako dalje. Šta je ovdje još bitno napomenuti kad je ta mobilizacija u pitanju? Odnosno kad je dopuna ruskih snaga u pitanju ovo što je urađeno 21. septembra, ja mislim, kad je proglašena delimična mobilizacija. Mi imamo sada bitno drugačiju situaciju. Ove oblasti koje su izašle na referendum i glasale da se pripoje Rusiji, to je potvrdio i predsjednik Putin, potvrdila je Duma, potvrdio Ustavni sud. Znači, to su sada ruske teritorije i to se uvek mora imati u vidu. Znači, sada Rusi imaju apsolutno pravo da upotrebe sve svoje snage da zaštite deo svoje teritorije. Znači, to je svima u svetu jasno. Znači, i moraju sa tim da računaju. Znači, sad više to nisu delovi Ukrajine. To su delovi Rusije, Ruske federacije. I Rusi, znači, sada nastupaju da zaštite svoju teritoriju. I zbog toga im je verovatno mnogo jednostavnije da izvrše tu mobilizaciju, da pripreme ljude. Ja koliko sam uspeo, jer vrlo je teško u medijima naći podatke, oni još uvek te ljude ne šalju na front. Znači, ne šalju ih u jedinice na prvim borbenim linijama, nego su oni i dalje u nekim centrima za obuku, preobuku, doobuku i tako dalje. Znači, to nisu ljudi koji su već tamo negde na prvim borbenim redovima. Verovatno s protokom vremena i oni će se pojavljivati, jer i prošli put kad sam gostao ovde pričali smo o tome, znači o neophodnosti zamene snaga. Jer ako neko je 200 i nešto dana u ratu, znači dolazi do zamora ljudi, jer i ljudi mogu da se zamore kao i materijal, kao tehnika i tako dalje. I znači treba sukcesivno obnavljati te trupe kako bi mogle adekvatno da odgovore svim ovim zadacima koje im predstoje. Gospođo Miličić, ovaj sledeći korak, pošto su ove četiri oblasti ušle u Rusku federaciju, taj sledeći korak koji svi nekako očekujemo od predsjednika Putina, ćemo morati dugo da čekamo na to. Meni je vrlo teško da govorim o tome, prvo zato što se ja ne razumem uopšte u vojne. Ali poznajete odlično Rusiju. Da, ali Putinove postupke je teško predvideti. I mislim da je to jedna od retkih zemalja, da ja za toliko godina nikad nisam čula da je iz Kremlja procurilo pa se saznalo nešto pre nego što je Kremlj to hteo da se čuje. Kad je rat u pitanju, pogotovo se čuvaju ti podaci. Ja ne znam kakva će biti dalja dejstva, ali ja zaista verujem ono što je rečeno, da će planovi biti ostvareni. A vratila bih se samo na ovu mobilizaciju, na priču iz priloga. To je ruski patriotizam. Oni su svi krenuli Černobil, to je bilo zračenje o kome se nije mnogo znalo. Oni su mislili da idu tamo svi da poginu, ali oni su išli. I mladi ljudi, i svi. Tu uopšte nema, tu nema dileme. Rusi su takvi. Ja mislim da patriotizam ne postoji nigde više, da oni sa majčinim mlekom posisaju tu potrebu da brane svoju zemlju. Vi ste govorili o tome šta bi bilo kad bi se mobilisale zapadne zemlje. Ja sam gledala neka istraživanja u Španiji na pitanje da li bi oni išli da brane svoju zemlju da je napadnu. To ne da pomažu Ukrajini, to da vam posla. Oni su rekli ne. To Rusi ne mogu da kažu. To Rusi je nemoguće. Nezamislivo. Nezamislivo, apsolutno nezamislivo. Gospodin Đurković, ona procjena koja se pojavljuje po medijima da je potražnja za, odnosno da je mobilisano 300.000, ali da je broj mnogo veći, vi se slažete sa tim, da je bilo mnogo veći broj dobrovoljaca? Da, svakako se slaže. Pa, jedna minorna činjenica koja je nama poznata. Mi smo imali skoro 1000 dobrovoljaca na prostorima Savezne Republike Jugoslavije u borbi protiv NATO pakta. U raznim jedinicama. Možete zamisliti koja je motivacija za pravdoljubljenje kod ruskog naroda, kod ruskog čoveka, kad dolazi na hiljade kilometara da se bori za pravdu, za nas, za Srbe. Kako onda prema sebi stav imaju. Ja
sam ubeđen taj podatak. Mislim, kažete 1000 ruskih dobrovoljaca. Da, podrazumeva se. Razgovaramo o mobilizaciji u Rusiji. Ako su hteli i bili na našim prostorima, zašto ne? 25 miliona, ako Putin sada kaže da se mobiliše, 25 miliona da se mobiliše. To sme da dam garancije, znajući njihov mentalitet, njihov hvalospev i želju za slobodom. Oni su slobodarski narod, kao i mi Srbi, i oni su spremni na žrtvu, što je mnogo bitno. Konformizam u Zapadu to ne dozvoljava, odnosno ne može se desiti njima. I ono što mi prenebregavamo, narod na Zapadu podržava Rusiju, jeste možda beznačajan primjer. Ali na Bierfestu sad u Nemačkoj, znate šta se pevalo? Kaljuša. To nije beznačajno. Narod to osjeća, narod, čovečanstvo žudi za pravdoljubim koje je, da ne kažem, Zapad prvo na svojim teritorijama, onda je pokušavao i mnoge druge slobodarske narode pokorio. Tako da, ponavljam se, u Putina i u Rusiju čovečanstvo gleda kao u Boga, da ih oslobodi tih stega. Pogledat ćemo sada prilog šta gospodin Solovljev kaže o mobilizaciji. No, k čemu ja vedu? Što od sječas мы призвали 300 тысяч. Сергей Кожгетович сказал, что из них 200 тысяч уже в системе. Если мы плохо подготовим этих людей, как они будут воевать? Вот показывали, как сейчас работают, учат их общаться не только с оружием, но учат общаться с беспилотными летательными аппаратами, с квадрокоптерами. А я читаю большую статью, записки ветерана пишут. Вот, например, вот это видео цитирует. На 10 попаданий в данную керамическую броню, и она продолжает выполнять свою функцию. У американцев такого нет. Наши инженеры решили эту зачетку. Кстати, это все молодые ребята, Сунтучмаша, которые вложили свой вклад в разработку данной экипировки. Далее, у командира есть навигация. Вот у каждого бойца находятся вот эти приборы, которые ГЛОНАСС и GPS позволяют. У командира, покажите, пожалуйста, свой персональный компьютер. Раз у всех бойцов есть это показатель, то у него на карте отражается место нахождения бойца. Значит, дальше новое стрелковое оружие, это новое. А это все где? Вот показали президенту, вот это все где? При этом интересно, да, что человек рассказывает, уверен, что он не врет. Говорят, что раньше это все было на наших складах, пишет записки ветерана. На видео президенту показывают систему управления «Стрелец», в составе которой средства связи, целеуказания, обработки, отображения информации, опознавания, позволяющие передавать на командный пункт информацию о местонахождении солдата. 20 февраля этого года всех командиров рот Тенской части собрали на РАВ складах, выдали все это модное барахло на руки. Под роспись. Сказали раздать бойцам. Командир рот переглянулись, пожали плечами, получили, расписались, пошли раздавать. На вопрос командиров отделения, что это, как и пульс, ответили, хз, тебе сказали бери, значит бери. Завтра на строевой смотр все барахло это взять с собой, чтобы было. В итоге, после строевого смотра, все это модное барахло с планшетами GPS-навигации было снято и запрошено подальше в БТР и благополучно забыто навсегда. Я решил выяснить, что это такое? Да. Разбирались этим летом, пишет наш контакт. В прошлую поездку войска тогда выяснилось, что крусы действительно есть. Но те, кто умел на них работать, кто 200-й, кто 300-й, кто 500-й, а новых никто не собирался обучать. Позвонил производителям, благо с главным конструктором наш контакт знаком. Тот сходу обещал организовать обучение. На следующий день перезвонил и сказал, что теперь все через ГУС. Сами решить, как раньше, не смогут. Попытался решить проблему через сухопутку, дошел до советника НГШ по разведке. Но так никого не смог сдвинуть с места. Забылось. Позвонили опять с утра, подняли вопрос этим РСА. Позвонили главному конструктору. Говорит, производство на полной мощности, произведено много, цифры засекречены. Однако все на складах.
Так было и в Грузии. Это конкуренция производителей и бездеятельность военных. Все лежит на складах. Солдаты пользоваться не умеют. Носить на себе то, что не умеют применять, бессмысленно. Воюют булыжником. Это относится ко всему ноу-хау в войсках. Но сейчас пытаемся выяснить, вообще на складах это еще есть? Или уже все непонятно, куда делось? Я когда спрашиваю, дело-то что? Он говорит, выдать все в подразделение, вытащить с передовой, обучить офицеров, организовать обучение в военных училищах, обязательно во всех вакуи, в Новосибирском, в Рязанском, в артиллерийских. Это оборудование сети центричной войны. Этим заниматься надо вместе с промышленностью. Войска самостоятельно не освоят. Центр подготовки можно организовать в Воронеже, в Питере. По некоторым вполне конкретным причинам. Поэтому, когда я сейчас считаю, что вот, мы столкнулись с натовскими технологиями, умениями, а у нас все есть. Просто у нас почему-то никто не озаботился тем, чтобы этим заниматься. Вот сейчас эти 300 тысяч, вместо того, чтобы гонять их в поездах, часть из них, не всех, и смотреть, куда это вообще все делось? Как это может быть, что людей экипировать нормально не можем? Вот обучить. Обучить ребят, которые сейчас отправляются. Они все заранее со знаниями, умениями, навыками. Дать им возможность воевать в условиях современной войны, чтобы не рассказывать нам, против нас работает искусственный интеллект, они все видят, они прощупывают, отображаются все наши. Украинцы были против наступления на Харьков, но НАТО настояло, прощупывало, поэтому прошло. Господин Миленкович, было доста комментара о технике, которая се користи у овом сукубу от страны Русии. Видимо, да су ту нека средства, која су poprilično davno uvedena u vojnu upotrebu. Pa to je malo iznenađujuće, jer na tim prvim borbenim linijama i u ovom dosadašnjem delu, osim ako izuzmemo avijaciju i PVO sisteme, znači dosta toga je još iz ere Sovjetskog saveza. Znači dosta te tehnike čak i avijaciju. Jedino novo su helikopteri. Da. Avioni su Su-25 koji su uvedeni jako davno. Da, s tim što pretpostavljam da Rusija, da je procena komandanata ruskih, da još uvek nema potrebe da se upotrebi sve to što Rusi imaju. Znači, počev od ovih najnovih tenkova pa do onih raznih balističkih raketa ili raketa srednjeg dometa koje bi mogle sad da naprave i neku prevagu na terenu. Vi se sećate, bilo je nekoliko puta u medijima kako su Rusi upotrebili te nove rakete, Cirkon, šta ja znam i tako dalje, u nekim područjima i onda je bilo na zapadu se podigla čitava frka kako je na nekom prostoru gde je ta raketa upotrebljena, praktično ništa živo ne može da ostane, jer ona isisava kiseonik i znači sve što se živo nađe na tom prostoru ne može da preživi. Tako da, znači, pretpostavljam da Rusi još uvek ne koriste to svoje najsavremenije naoružanje, upravo iz onih razloga o kojima smo pričali ranije, jer su hteli da izbegnu velike žrtve civilne. Znači, da ne bude previše civilnih žrtava. I mi kad pogledamo neke podatke, kaže za čitavo ovaj period ratnih dejstava da je tek negde oko 6-7 hiljada civila poginulo. Što je za jednu takvu veliku operaciju praktično nezamislivo. Znači da je tu stvarno vođeno računa o svakom detalju i da se ne gađa ono gde ima ciljevi, gde ima civila, gde se može napraviti, ono se kaže, veliki gubici u civilnom stanovništvu. I zbog toga možda neke te operacije koje su Rusi vodili i nisu do kraja završene onako kako su oni planirali, upravo iz tih razloga, jer onda su Ukrajinci stavljali, sećate se, u neke objekte, dovedu civile na silu i u bolnice ili škole, staračke domove i tako dalje i tako dalje. Upravo da bi pravili onda medijsku kampanju kao što su napravili sa Bučom i tako dalje, znači da su tu Rusi streljali, ubijali, da su, ono što kaže, vršili ratne zločine. I pretpostavljam da je to zato. Kada će i
Da li će Rusi upotrebiti svoje najsavremenije naoružanje, to mi ne možemo da znamo. Verovatno, ako dođu u neku situaciju da moraju ozbiljnije da pritisnu ukrajinske snage na frontu, onda će se i to desiti. Gospođo Milinčić, da li Putinu, Rusiji još uvek treba da bude stalo do zapadnog mišljenja? Ne vole ih, pa ih ne vole. Da li će to biti više ili manje? Mislim da im nije stalo uopšte, ali ja bih se malo vratila na ovaj prilog. Sve što gospodin kaže je tačno, nego tačno je, jer ratovalo se i Ukrajinci su ratovali sovjetskim oružjem. Njima niko nije dao najsavremenije oružje, nego su im dali zastarelo staro sovjetsko oružje, pa je to bilo relativno u redu. Međutim, ovaj prilog govori nešto potpuno drugo. U Rusiji se pojavilo nekoliko novinara, izuzetno uglednih novinara, izuzetnih patriota, koji su poveli neku svoju borbu protiv birokratije. Rusija je velika, ogromna zemlja i prilično birokratizowana. I kad vi imate, predsjednik donese ukaz da se, na primjer, mobiliše 300.000 ljudi, ali da to moraju biti od toliko do toliko godina, da ti ne idu u vojsku i tako redom, a onaj tamo šef nečega, nekog vojnog odseka, krene po spisku pa napravi 35, recimo, hiljada koliko njemu treba da on pošalje, i starce i mlade i decu i one od 17 godina, i naravno to, oni su onda pokrenuli čitavu akciju, dakle Solovjov, Margarita Simonjan i još nekoliko izuzetno poznatih novinara, i zamolili su ljude, pišite nam ako su vas pozvali, a vi ne spadate u grupu onih koji treba pozivati. Ljudi im pišu, oni ta pisma šalju direktno Šojgu i Putinu. Putin ponovo donosi drugi ukaz i kaže da se ni slučajno ne sme desiti da se mobilišu ovi i oni, nego da idu, tačno se zna, oni koji su određeni. Tako da se vodi jedna svojevrsna borba. Evo i ovo. Oni imaju najsavremenije oružje koje bi trebalo svaki vojnik pojedinac da ima. Ne govorimo o raketama i ne znam čemu. Ali da bi bolje ratovao protiv, na kraju krajeva, ne samo Ukrajinaca, mi smo već više puta rekli da su to, jeste, koristi ono što imaš. Nisu ruski vojnici, odnosno nije ruska armija manje opremljena. Ali eto, tako neki birokrata, šta sad tu, znate, mir je, što bi sad oni tamo vežbali, učili se kako se koristi ovo ili kako se koristi ono. Ovdje se pominju dronovi. Dronovi su relativno nova stvar u ratovima. Mi smo to najpre videli u Azerbejdžanu i u ratu između Azerbejdžana i Jermenije. Jeste, sa turskim barjetarom. Da, sad Rusi imaju svoje dronove. Oni su, na početku je bio veliki problem oko toga što Rusi nisu imali dron koji može da odgovori Bajraktaru. Sad su oni napravili, nešto su modifikovali, nešto su napravili, imaju mnogo manje dronove koji imaju bolji efekat. Dakle, sve se to radi, ali sve treba naterati tu zaređenu mašineriju, koja dugo godina nije ratovala i hvala Bogu što nije, da se pokrene. I cela ova priča zapravo je to. I u jednom od svojih tvitova Margarita Simonjan je rekla, čestitam nam na stvaranju građanskog društva. Dakle, mi smo patriote, mi idemo da ratujemo, borimo se za svoju zemlju, ali ne dajmo da nam birokrate upropaste, recimo, nećemo studente da šaljemo, nećemo ove ili one, onda nećemo. Ako je ukaz takav, tako mora biti. Idemo sada na prilog da vidimo šta gospodin Borelj misli o Evropi i Rusiji. С тех пор, как Россия развязала жестокую агрессию против Украины, Европа вступила в новую фазу своей истории. И сегодня 44 европейских лидера собрались здесь, чтобы начать строить новую структуру безопасности в Европе. Это должно быть сделано без России. Не потому, что мы не хотим, чтобы Россия была частью Европы, а потому, что Путин вывел Россию из европейского сообщества. После этого ćemo да погледнем одма и прилог о господину Лаврову и njegovom odgovoru на господина Бореля. В этой связи с удовлетворением отмечаю, что, невзирая на попытки коллективного Запада изолировать Россию, выдавить нас из региональных процессов, абсолютное большинство расположенных здесь государств демонстрирует твердый настрой на продолжение конструктивного, разнопланового взаимодействия с нами. Мы последовательно выступаем за формирование в этой части земного шара архитектуры равной неделимой безопасности, поступательного социализма. Господи Венович, морам опять вас допитам. Да ли Европа может да преживи без Руси, как что господин Борель то замышляет?
Ne postoji Evropa bez Rusije. Jednom je čak Putin rekao, a šta će nam Evropa ako nema Rusije? Suštinski, Evropa je dosta mala. Ona se čak i broj stanovnika Evrope se smanjuje iz dana u dan. Ako nema Rusije, nema resursa, nema radne snage, nema na kraju kupaca za njihovu proizvodnju, nema Evrope. To je Evropa, ne znam kako ne znam, on kaže Putin je izveo Rusiju iz Evrope. Ne, oni pokušavaju da oteraju Rusiju iz Evrope, ali oni ne mogu da oteraju Rusiju iz Evrope. Jer Rusija je u Evropi, do Urala je Evropa. I to će tako uvek ostati. Može Borelj da se skloni i neki drugi Borelj, neki Šolc, neki ne znam ko sve, ali Rusija će ostati tu gde je bila. Bez Rusije Evropa ne postoji. Jasno. Gospodine Đurkoviću, kako vi komentarišete ovu situaciju, ovakvu izjavu jednog zvaničnika Evrope? Pa, približno sa mišljenja gospođe Milinđić, ali je činjenica da Evropa ima podmukli plan prema Rusiji. Tačno, oni krive... Evropa. Ili Amerika. Pa, kad kažem... Evropa nema ništa, zato su ih postavili pod pitanje. Oni bi hteli da rastrgnu Rusiju i da je taj evropski deo uzmu za sebe. Evo, kao što su pokušali sa Ukrajinom, pa ne znam, sutra možda bilo je udara i na Belorusiju, da se razumemo. Pa, eto tako, oni pokušavaju da izdele u te regione, da isparčaju i da taj evropski deo malte ne i ekonomski i svako drugo počine. Međutim, to je nemoguće. Rusija je jedna geografski, geopolitički određena celina, još da ne kažem kroz vekove, kroz carsku Rusiju, pa sovjetsku Rusiju, pa evo današnju Rusku federaciju. Tako da Borelji, on jednostavno ima svoj stav, međutim njegovom stavu se već danas suprotstavila bivša kancelarka Merkel, koja kaže da Rusija ne može da bude izolovana, da ona ipak ima svoje mesto u Evropi. Tako da je to skoro nemoguće i ono što ponovo kažem nešto što je možda i suvišno, ta strpljivost i ta upornost, dobronamernost Rusije i prevashodno Putina daje Evropi veliku šansu da svoj stav koji ima prema Rusiji na neki način koriguje, da se ostavi ono što bi se reklo đavoljeg posla. Da lideri poslušaju narod. Da lideri poslušaju narod, da se stvori jedna beskrajna komponenta mira i ravnopravnosti naroda i nacije na zemaljskoj kugli. Dozvolite samo sekundu da prokomentarišem gospođu Merkel, koja je zaista rekla važnu stvar, ali se zaboravila da je ona bila na vlasti 16 godina. U toku tih 16 godina Vladimir Putin je predlagao upravo tu zajedničku bezbednost za celu Evropu. Medvedev predlagao zajedničku bezbednost. Bili na raznim sastancima Lisabon, Temišvar, nego u Rumuniji, nije ni bitno. Uglavnom, svuda je to odbijano i pravili su se ludi. I sad, kad ona više nije na vlasti, ona se setila da je to trebalo uraditi. Kamo sreće da je to na vreme se setila. Gospodin Milenkoviću, Rusija je očigledno bila spremna i na ovakav scenario i nije prepustila ništa slučaju, vezano i za ekonomiju i za sukob. Pa svakako, znate kako, ako se neko priprema da izvede jednu ovakvu operaciju, onda mora da se priprema u svim segmentima društva. I ekonomiju, i vojsku, i politiku, i službe obaveštajne, i tako dalje. Znači, svi resursi u zemlji se podređuju tom cilju. Znači, politika je ta koja odlučuje šta će se raditi i kako će se raditi. A vojska je u ovom slučaju izvršilac. Znači, nije Rusija krenula grlom u jagode. Znači, to nije pripremano od danas do sutra. Znači, to je neka operacija koja je dobro osmišljena i pripremljena. I ništa se preko noći ne događa. I vojska ne može bez politike da bilo šta uradi. Prema tome, sve je to isplanirano na vreme. Da li je sve dobro procenjeno vezano za stanje u Ukrajini, to o tome možemo da razgovaramo. Pretpostavljam da je tu bilo nekih možda i podataka koji nisu bili dostupni Rusiji u startu. Jer moramo biti svesni toga da je Zapad mnogo godina unazad, znači možda i pre 2014. počeo da priprema Ukrajinu upravo za ovo što se desilo. I da je na izvestan način i obučavaju njihove i komandante i njihovu vojsku, njihove jedinice. Drugo,
oni njima pružaju izuzetno dobru logističku podršku. Znači, svi, možda se kaže, sistemi izviđanja, da li, ono se kaže, zemaljski, da li kosmički, da li, ono se kaže, iz vazduha, oni, znači, imaju mogućnost da dobiju od zapadnih zemalja NATO podatke u realnom vremenu o svakom pokretu ruskih trupa i jedinica. Ima to i Rusija. Znači, nisu ni Rusi bez te tehnike. I Rusi imaju svoje i satelite i svoje pandame, avaksima i tako dalje. I oni u realnom vremenu prate šta se događa. Tako da ne možemo reći, znači, te stvari se ne odlučuje sad pa sad. Znači, mi evo krećemo u, ono se kaže, operaciju u Ukrajini. Znači, to se pripremalo verovatno možda i godinama. Zašto to kažem? Jer ako su 2014. se desilo što se desilo i ako smo imali situacije da ukrajinska vojska iz dana u dan bombarduje, tuče Donjeck, Lugansk, Donbas, znači kompletan, i da tamo ginu civili. Znači, ginu ljudi, ne gine vojska. Znači, tu možeš to kaže da se u vrlo, na prste prebroje koliko je poginulo vojnika, oficira u tom periodu, ali je poginulo dosta civila. Prema tome, to je moralo da se priprema i znalo se, jer šta je suština? Mi ne znamo ukrajinske planove. Možda su Ukrajinci planirali da za mjesec dana oni krenu u ofanzivu. Pa nagove što im govore da je to planirano. Razumete? Da je to bio upravo povod. Ono što smo i malo prepričali u sportu. Ako vidiš da će te neko udariti, pa udariti prvo njega. Pogledat ćemo sada prilog, odnosno podsjetit ćemo se šta je gospodin Putin govorio o novom svetu. Все больше и больше набирают обороты, набирают силу. Эти грандиозные изменения, конечно, необратимы. И как на национальном, так и на глобальном уровне идет выработка основ, принципов гармоничного, более справедливого, социально ориентированного и безопасного миропорядка. Альтернативно существующему или, можно сказать, существовавшему до сих пор однополярному мироустройству, которое по своему характеру, безусловно, становится тормозом для развития цивилизации. Модель тотального доминирования так называемого «золотого миллиарда» несправедлива. Но почему вот этот золотой миллиард из всего населения планеты, почему он должен доминировать над всеми, навязывать свои правила поведения, основанные на иллюзии исключительности? Она делит народы на первый и второй сорт, а потому является российской и неоколониальной по сути своей. А лежащая в ее основе глобалистская, якобы либеральная идеология все больше приобретает черты тоталитаризма. Госпожа Милинчич, ove promene sada u svetu koje su krenule i koje su očigledno nezaustavljive, molio bih vas za komentar za to i za ovu zlatnu milijardu koja je spomenuta. Znate, mnogo se toga dogodilo poslednjih godina da mi ne primećujemo. Promene su stalne, lagane i samo se probudite odjednom u jednom novom svetu. Mislim da se Amerika još uvijek nije probudila, a novi svet već postoji. Taj novi svet više nije monopolarni. Ja ne mogu da kažem da je Amerika bespomoćna, naprotiv, pokazuje koliko je jaka i koliko je u stanju i dalje i na toj svojoj silaznoj putanji da mobiliše, da naredi, da natera jedan deo sveta. Mi uvek pogrešno kažemo ceo svet nije Evropa, ni zapadna Evropa nije ceo svet, ali jeste dobar deo sveta u kome mi živimo. Dakle, ona je još uvek jaka, ali ona više nikada neće biti jedini delilac pravde na svetu. Ona sebi sve dozvolila što je htela. Za nju ne važe nikakvi zakoni, za nju ne važe međunarodno pravo, za nju apsolutno ništa ne važi, radi ono što hoće i kad hoće. Priča o zlatnoj milijardi je meni nekad izgledala kao teorija zavere, međutim ta teorija se toliko brzo potvrđuje i taj određeni broj ljudi koji vladaju svetom i senke i kojih je zaista malo, daleko ih je, kad kažemo milijarda, milijarda je onih koji treba da im služe, a njih je jako malo. Oni postoje i oni zapravo upravljaju ovim svetom. Mi to u ovom svakodnevnom životu malo vidimo, ali suštinski kad pogledamo promene koje se dešavaju, šta se sve desilo poslednjih godina, to
to je toliko očigledno i toliko jasno da je neverovatno. Evo, kad o tome Putin govori, ta zlatna milijarda, naravno da to jeste i rasistički. I to se mogu svi negativni epiteti dodati, jer čovječanstvo treba da se razvija, prirodno se razvija, onako kako se razvija. Ima nas koliko nas ima, bit će nas više. Činjenica je da je nekih malo više, nekih je trenutno malo više, nekih, ali to se stalno menja u istoriju. Mi ne znamo koliko će sutra biti ovih, koliko onih. Ukoliko se ne umešamo da rešavamo taj problem kako nama odgovara. Mislim, čovek se meša u nešto što je Božja privilegija, čini mi se, a to nikad nije dobro. Može li, gospodine Đurkoviću, novi svet koji se budi, da slobodno možemo tako da kažemo, da se suprotstavi ovim vladarima iz senke? Pa sad je ta grčevita borba. Ono što mi na površini vidimo upravo se dešava u Ukrajini i na mnogim drugim mestima na zemaljskoj kugli, u Sirija, Kavkaz, svuda oni pokušavaju da ukrote ljude, a među njima je prvi, ovo što bi se reklo, među najboljima Putin, koji je pokrenuo upravo borbu protiv takvog tog tajnog sveta. Ja sam duboko ubeđen, ono što bi se reklo, uz Božju pomoć i pomoć Rusije, Bog na nebo, Rusije na zemlji, da će ta borba biti blagorodna za nas, za čovečanstvo, za nas koji smo na površini u javnom svetlu, pod ono što bi se reklo svetlom sunca. Zato što jednostavno mi koji zastupamo ta Božja i prirodna pravila, ona su jača iznad svega. I mislim da ti vladari senke, tajna društva koja imaju određenu moć sada i imaće je, i on, iako je ona u opadanju i očigledno da gubi svoju poziciju na ovozemaljskim svetom, će trajati neko vreme, ali krajnja pobjeda će biti upravo ovozemaljskog sveta koji je na javnoj sceni pod Božjom rukom i prirodnim zakonitostima. Negde u ovom sukobu možda se malo više očekivala, pa neka ne pomoć, ne treba Rusiji pomoć, nego podrška Kine, nekih zemalja koje su do sad uvek bile uzdržane, a ipak su uspevale ponekad da podignu glas. Pa ja mislim da Kina, Indija, Brazil i tako dalje, znači te zemlje BRICS-a i tako dalje, znači koje sarađuju, i ova nova organizacija koja je imala sastanak u Šangaju, gde su bili lideri mnogih zemalja i sveta, gde je bio i Putin. Znači, moramo posmatrati to na način da se tu okuplja neki svet, odnosno lideri nekih zemalja u svetu koji ne žele ovakav svet. Znači, ne žele jedan unipolarni svet, nego žele svet u kome će svi narodi i sve zemlje moći da se razvijaju, da sarađuju, a ne da se tuku i da ratuju. Ali, i da služe drugim. I da, ali, upravo to. I da ne rade, ono se kaže, i da se ne ponašaju u smislu kao što to sad radi, na primjer, Evropska unija, koja apsolutno, znači, to su matrice koje stižu iz Amerike. Znači, sve zemlje Evropske unije kao, ono se kaže, kao da čitaju iz istog papira. Znači, svi isto ponavljaju, svi isto govore i tako dalje. Znači, nema tu disonantnih tonova. Pojavila se sad nova predsednica Italije, pa je to, vi se sećate da je von der Leyen išla i govorila u Italiji, ako ona pobedi, to će biti smak sveta, to će biti propast za Evropu. Čak je rekla da ima sredstva da zabrani mogućnost izbora takvih ličnosti. Da, čak su znači pokušavali sve da urade da ta gospođa ne bude izabrana za predsednicu Italije. Znači, to jasno govori o nekoj vrsti histerije koja vlada na zapadu. Jer njima se, kaže, Evropi se bliži zima. Vi znate šta znači zima bez energenata. Ko će profitirati? Ono što kaže, vrlo je prosto proceniti o čemu se to radi. Ko ima koristi od toga što Evropa smanjuje kupovinu gasa od Rusije ili nafte.
Znači, i ostaje bez svojih fabrika i svega i to se sve seli... A ko ima koristi od toga? Sjedinjene Američke Države. Ne, znači, one će njima sad brodovima dovoziti gaz, tečni naftni gaz koji je ne znam koliko puta skuplji od ovog. I može doći tek za 5 godina jest. Kad se napravi cijela infrastruktura. Pa nek dođe i sad za 3 meseca. Ko će to da plati? Da, ko će to da plati? Kako će se to transportovati? Da li to može da održava industriju u pogonu i tako dalje i tako dalje i tako dalje? Pogledaćemo sada prilog šta gospodin Lavrov kaže o uticaju spoljnih faktora. И мы, и большинство наших партнеров, не приемлем попыток оказывать давление извне, реализовывать в Азиатско-Тихоокеанском регионе разобщающие концепции, такие как навязываемая Вашингтоном Индо-Тихоокеанская стратегия, имеющая ярко выраженную антикитайскую окраску и направленную на изоляцию России, которая предполагает создание закрытых военных блоков и постепенное разрушение существующих здесь универсальных механизмов взаимодействия. Gospođo Milinčić, ovo se baš onako lepo nadovezuje na priču koju smo počeli. Da. Nastavlja se jako dobro. Da, Kina je stara civilizacija i nikad ne seče preko kolena. Međutim, Kina drži leđa Rusiji na način kako ona to može. Ona je ta koja kupuje od Rusije sve ono što Rusija ne može da proda Evropi. Ona je ta koja upozorava svet na to da ne treba voditi ratove, nego treba pregovarati o miru. Indija isto tako s druge strane podupire. Što se Kine tiče, tu je jako važno još nešto. I naravno Indija koja je imala jako dobre odnose sa Amerikom i ima i dalje. One se naravno trude da ne preseku sve te veze sa Amerikom jer je to za njih jako važno. Znate, Kina je veliki proizvođač svega i svačega. Kome to može se prodati ako ne velikoj Americi koja ima 300 miliona stanovnika? Onda imamo jako mnogo kineskih para u američkim bankama, odnosno Kinezi su kupovali američke obveznice, čuvaju novac u Americi, mnoge zemlje ili skoro sve zemlje su svojevremeno kad imaju višak para, kupovali američke obveznice, to su bile sigurne pare. Danas one više nisu sigurne, danas mnoge od tih zemalja pokušavaju da povuku koliko mogu, ali ne da to naglo povuku i izvuku tlo pod nogama i Americi, jer bi to bio ekonomski krah sveta. Danas te zemlje koje ste pomenuli, to su zemlje koje se jako brzo razvijaju. I ako pogledamo, ne znam, na razne načine se računa BDP, neko ovako, neko onako, pa se kaže da G20 recimo ima veći BDP nego sve ove zemlje koje su brojčano jače i veće, što po drugim računicama nije tačno, a i po toj, čak i da je tako, one su zemlje koje se jako brzo razvijaju za razliku od stare Evrope i tih zemalja, a po drugim proračunima kad se računa kupovna moć stanovništva, onda su te zemlje već sada daleko jače. Tako da, to je budućnost. Te zemlje, azijske, Kina, Indija i mnoge druge, članice ŠOS-a, članice BRICS-a, članice tih novih, relativno novih, nisu to baš tako nove ni organizacije, su zapravo zemlje budućnosti. Tako da mislim da Rusija ima, ja ne volim da kažem da ima perspektivu samo u Aziji, jer Rusija je, kao smo već rekli, evropska zemlja. Rusija mora ostati u Evropi i ne može niko da otera Rusiju iz Evrope. Ali Rusija ima manevarski prostor veliki koji omogućava i upravo te zemlje koje nisu, nije ratovanje jedino sa puškom ili oružjem. Ratovanje je i na drugi način. I mislim da se taj način jako dobro koristi. Ono što možda malo je iznenadilo Zapad mnogo više od načina na koji deluje Kina, je reagovanje nekih islamskih zemalja u celoj ovoj situaciji. Pa da, i Ameriku i kompletan Zapad jeste to iznenadilo, međutim, te islamske zemlje nisu mogle više da trpe teror svetskog policajca oličenog u američkom i vojniku i diplomati i politici i eksploatatorskom odnosu koji su imali prema tim zemljama. I oni jednostavno sada, podržavajući Rusiju, podržavaju sebe, vide spas u tome da se sruši ta hegemonija američka i zapada koji je decenijama, pa može se reći i možda i jednog veka eksploatisao, držao u kolonijalnom odnosu te zemlje i oni sada su vidjeli mogućnost da podrškom Rusije, ali oni to zbog te ekonomske još uvijek zavisnosti i sa drugih aspekata zavisnosti koje ispoljava Amerika
nametnuto prema njima, ne mogu da se javno deklarišu, ne mogu da daju neku svesrednu pomoć prema Rusiji, nego se upravo u toj podršci, u tom deklarativnom stavu podrške prema Rusiji, oni to iskazuju i iskad budem raduju se ruskoj pobedi kao i dolaska na mesto svetske sile koja će moći da parira Americi i Zapadu i u raspodeli uticaja i čuvanju, da ne kažem, jednog svetskog mira. Ono što je iznenadilo najviše, verujem najviše, to je, pa verovatno, Saudijska Arabija. Svakako. Mislim, tu uvek treba imati u vidu da većinu tih arapskih zemalja, da je većina njih imala velike probleme što sa Sjedinjenim Američkim Državama, što sa Velikom Britanijom, što sa Francuskom. Znači, mnoge od njih su pretrpele velike štete, velika razaranja upravo od tih snaga. Znači, a evo da pobrojimo sve zemlje gde se ratovalo u zadnjih 20-30 godina. Poslednja Sirija. Znači, ako ćemo tako zbog sporazuma sa Francuskom. Sirija, Libija, Irak, Iran i tako dalje. Znači, tu je bilo mnogo ratova, a uvek je u tim ratovima uvek su tu učestvovali Sjedinjene Američke Države, uvek su tu bile Velika Britanija, najčešće i Francuska i tako dalje. I normalno je da u tom arapskom svetu postoji neki odijum prema tom zapadnom svetu. Znači, Rusi nikad nisu nastupali prema njima kao prema kolonijama, kao prema nekom nižem, ono se kaže, nižoj vrsti ljudi, zemalja i tako dalje, nego kao ravnopravnim partnerima. I zato smo sad došli u situaciju da jedan saudijski prestolonasledni ili ko već jednostavno ne želi da razgovara sa Bajdenom. Znači, to jasno govori da su zemlje slobodarske ili kakve god shvatile da je u procesu stvaranja novog svetskog poretka i da neće biti sad jedan žandar u svetu koji će svima reći šta treba da rade i kako da rade i bez obzira šta radili, da su oni uvek u pravu. I znači da je ono što oni kažu da je to prava stvar i da je to jedino dobro i za tu zemlju, i za čovečanstvo i tako dalje. Znači, to imamo kao razlog. Pa često se komentariše, zamislite koliko ima desetina hiljada, a možda i stotina hiljada izbeglica iz arapskih zemalja na tlu zapadne Evrope. Verovatno najviše u Nemačkoj, pa onda i u ovim ostalim zemljama. Možete zamisliti šta to znači za te zemlje? Mi često čujemo u medijima da se desilo u Nemačkoj ovo ili u Francuskoj ono i tako dalje. Znači, to je sve posledica toga što se događalo u tim zemljama. Pa nisu Sirijci bežali zato što im je tamo dobro, nego su bežali od rata. Znači, ko je branio Sirijce tamo? Pa Rusi. Znači, Rusi su branili taj sirijski narod, Rusi su branili od tog ISIS-a i tako dalje, znači da ne dođu u poziciju da nestaju, kao što sad imaju problem u Afganistanu, jer su talibani preuzeli vlast odlaskom Amerikanaca. I sad često slušamo i čitamo šta se tamo događa, koji sve problema običan svet ima. Tako da, znači, sve se to, više svet nije, ono se kaže, toliko, ništa više nije daleko. Sve se brzo čuje, vesti se brzo šire, ljudi se informišu i stvaraju normalnu sliku, zaključke i tako dalje. I, znači, sve manje ima neupućenih i neobaveštenih. Pogledaćemo sada jedan prilog vezano za odluku OPEC-a i Saudijsku Arabiju. Это решение полностью отражает настоящую ситуацию. Саудовская Аравия и Россия действуют в своих суверенных интересах. Мы ждали этого от России, но Саудовская Аравия имеет большую историю взаимоотношений с США по вопросам нефти. Говорили о том, что Саудовская Аравия будет предоставлять больше нефти, но в итоге поставки снизились. Это новый прецедент. Саудовская Аравия действует в своих интересах, и это ясный сигнал для США, что ни Аравия, ни Россия не потерпят давления на себя в сфере нефти. Требования США были очень опасны для международного нефтяного рынка, поэтому это было неожиданно. Как ответит США после того, как их ударили по лицу? Это убивает и персону самого Байдена. Он ездил к ним в июле и убеждал, насколько им самим выгодно будет повысить поставки. Но мы видим, как Саудовская Аравия их понизила. Другой вопрос, а что теперь делать США?
В настоящее время Байден будет использовать нефть из резервов страны, чтобы избежать нехватки топлива. Но когда это произойдет, и США придется иметь дело с еще большими ценами на топливо, это усилит инфляцию, что является просто худшим вариантом для самого Байдена перед грядущими выборами, когда он попытается убедить избирателей, что под его началом экономика улучшилась. Imamo još jedan prilog vezano na ovu temu, pa da pogledamo i njega, poslije ćemo da komentarišemo. Ну что, по ОПЕК плюс сегодняшняя новость действительно очень важная для экономики, для политики. На 2 миллиона баррелей в сутки страны ОПЕК плюс решили сократить добычу нефти. И с экономической точки зрения здесь все понятно, потому что в Европе рецессия, в Соединенных Штатах рецессия, в Китае серьезное замедление, и столько нефти просто на рынке не нужно. С другой стороны, этим странам, входящим в ОПЕК плюс, нужно балансировать свои бюджеты, их не устраивает цена нефти ниже 90 долларов за баррель, потому что у них социальные обязательства, у них расходы государственные, и цена на нефть определяет величину этих расходов, почему они должны подстраиваться под, например, Вашингтон. Что же касается Вашингтона, то он уже сказал свое фи, назвал все это случившееся в рамках вот этой договоренности ОПЕК плюс актом агрессии, недальновидной политикой и много других неприятных слов произнес. Но, в общем, ОПЕК плюс не психотерапевты, они не собираются следить за эмоциональным фоном Байдена. И в этой связи они решают свои задачи. Что же до Байдена, то здесь интрига в следующем. И это уже политический вопрос. Совсем скоро в Америке выборы, и перед выборами, конечно, Байден, как и обещал, должен, в частности, например, снизить цены на топливо. А бензин в Америке, как известно, дорогой. Да, конечно, определенные успехи по уходу с пиковых значений этих цен есть, потому что распечатали стратегические резервы американцы, но 6 месяцев дорогого бензина даже для американцев это перебор. Терпеть это очень тяжело. Но здесь вспоминаются 70-е годы, когда страны ОПЕК, обидевшись на Запад, почему? Потому что по дорогим ценам им продавали продовольствие, еду, а они за бесценок отдавали свою нефть, и вот они ввели эмбарго на поставки нефти в западные страны. Это, конечно, вызвало катастрофу в экономике Запада и, прежде всего, Соединенных Штатов. Сейчас в этом смысле история повторяется. Но для американцев ведь важен внешний трек еще и с точки зрения их интересов. Для России они приготовили потолок цен на нефть. Для этого, конечно же, им нужно, чтобы лишние объемы с рынка не уходили, потому что само по себе введение этого потолка цен на российскую нефть уже поднялось. Снимет котировки на достаточно высокий уровень. По разным прогнозам, $200 в следующем году мы сможем увидеть. Здесь не нужно быть сильным оракулом. Те, кто разбирается в техническом анализе, видят, что такие цифры на горизонте маячат. Сложно обозначить дату, когда это точно произойдет. Второе очень важное, это то, что на американском рынке нефти, чтобы опять же справиться с ростом цен на топливо, администрация решила ввести запрет на экспорт нефтепродуктов. Все американские нефтяные компании написали в администрацию, что вы творите, это еще больше поднимет цены на нефть. Но, опять же, американским политикам, таким как Блинкен, ну, посмотрите на него. Ну, про Байдена мы уже молчим, остальных, особенно на спикера Белого дома, если посмотреть, ну, им же, так сказать, плюй в глаза, что божья роса все это. Поэтому они на это вестись не будут. Будут гнуть свою линию до последнего. А это значит, что ставки в игре повышаются. И в данном случае выиграет, конечно, тот, у кого окажется крепче экономика. Свое слово страны ОПЕК, которые не желают плясать под дудку Вашингтона, сказали. И в этом смысле союз Москвы и Эр-Рияда представляет собой уникальное явление. Мы третий раз уже в Саудовской Аравии такой союз заключаем. Надеюсь, что в этот раз он будет более плодотворный, чем предыдущие два раза. С другой стороны, события развиваются так быстро, что и развязка не заставит себя ждать. Следим. Совсем скоро, в ближайшие месяцы, будет очень интересно. Kako je rečeno na kraju, pratimo situaciju, vidjet ćemo šta se dešava dalje. Međutim, dolazimo u situaciju da je ovo prvi put da Amerika zavisi od odluke neke ovako jake zemlje, u ovom slučaju Saudijske Arabije.
Ona suštinski ne zavisi. Ona za sebe ima dovoljno nafte. Međutim, Amerika ima jednu praksu vrlo zanimljivu. Do pre 2-3 godine ona svoju naftu uopšte nije izvozila. Ona je konzervirala svoju naftu i čuvala je za neka vremena koja se mogu dogoditi. Evo, događa se. Ali Amerika hoće tako da potčini ceo svet. Oni hoće da se cena nafte svuda spusti. Znači, višak proizvoda, naravno, na tržištu i uvek sve čega ima mnogo je jeftino. A trenutno nafta zaista nije potrebna u onoj meri koliko je bila ranije. I naravno da Rijad razmišlja pre svega, ne samo Rijad, nego uopšte sve te zemlje OPEKA i OPEKA Plus, razmišljaju o svojoj nafti. Što da dam džabe ako mogu da prodam skuplje? Čekaću trenutak, nafta se neće pokvariti u zemlji. Tako da su vrlo racionalno reagovali. A ne znam što se Amerika ljuti, neko je pomenuo, nije htio da podigne slušalicu. Pa to je onaj čovek koga su Amerikanci nazivali ubicom, kome nisu hteli da pruže ruku. I onda je ponizno došao Biden da ga moli da mu proda višak. On mi je dao valjda jedan brod, jedan tanker, tako nešto dobio. On s tim da mu je pre toga rekao da mora da se konsultuje sa Putinom oko te odluke. Tako da neku zvrčku tamo dobio, ali nema veze. Suštinski, to je taj deo sveta koji ima svoje mišljenje i koji hoće da radi u svoju korist. U Evropi je takvih zemalja malo. Nažalost. I sad pogledajte tu priču. Oni hoće da se podigne, i to su već u Evropi odlučili, da se ograniči cena nafte na nekom relativno niskom nivou. Pritom Evropa neće da kupuje rusku naftu. Ograničava cenu koju će plaćati neko drugi. Pa je li to moguće? To je toliko smešno, ali to zvuči u ušima njenih valjda građana koji sad misle, vidiš, sad više Rusi neće prodavati skupu naftu. Oni ne prodaju naftu uopšte Evropi, jer Evropa neće da je kupi. Dakle, oni je prodaju Aziji po cenama koje su tamo, a to su veće cene nego ove koje su ovi odredili. Uopšte na tržištu nema takve vrste regulacije. Bar u onom smislu kad se tržište poštuje, ali se ne poštuje ništa. U svakom slučaju, u ovom trenutku Amerika može i zato se ona tako i ponaša. Ona može da sebi da zatvori sve te svoje potrebe i to će uraditi pred izbore. Sve ovo što se radi, njima treba neka druga vrsta uspeha. Spustit će oni sa cenu za neko vreme, za mesec, dva, to je novembar ili tako neki novembar, 8-9. Tako, da, 8 novembar, jeste. Jeste, tu će oni spustiti cenu dotle, a posle će to sve biti ovako kako sada ide. Ono što se tiče zatvaranja, malo ste biste rekli, zatvorit će Amerika to sve. Ono što su uspjeli da zatvore, to je Severni tok 1 i 2. Da, to su uspjeli. To su uspjeli da zatvore. To je tačno, znači evidentno. Ali mislim da su ipak to na štetu Evrope uradili. Pa ali na svoju korist, tako ćemo. Pa da. Možda je na štetu Evrope, ali u svoju korist. Tačno je da ta trgovina, odnosno te manipulacije i tržištem i novca i energenata su prisutne. Moje mišljenje je da upravo Amerikanci to radi sa naftom. Oni preko Evrope kao da ograniče cenu ruske nafte, a onda preko naftnih kompanija drugih zemalja da tu naftu uzmu i da prodaju Evropi po mnogo, mnogo većim cenama. Tako da Amerika vrlo lukavu politiku igra i na tom ekonomskom planu. I koja u suštini je prepoznatljiva, ali Evropa ne može da se otrgne iz kandži Amerike i ne može ništa da preduzme. Ja mislim da će i u mnogim zemljama, i u Francuskoj, i u Nemačkoj, na jednoj političkoj platformi, na jednom političkom planu, u jednom bliskoj budućnosti, doći do nekih naglih promjena. Da narod neće moći iduće godine da izdrži sve te ekonomske nedaće koje im je nametnula Amerika i da ti poslušnici, i Scholz, i Macron, i šta ja znam ko od svih lidera Evrope, morat će da odu sa te scene. Mi evo sada i u Engleskoj došla je nova premijerka, ali neko od bivših političara već kritikuje njen stav, ponaročito na tom ekonomskom planu, da je ona stala uz mali broj bogatih ljudi, da njima servisira, da se bogate, a da radnička klasa, odnosno da taj veliki sloj ljudi koji je na nekom srednjem nivou i nižem nivou bogatstva, da još više postaje siromašan. Tako da te socijalne frustracije koje će se desiti ni malo neće biti prijatne za Evropu. Normalno to opet sve ide u korist Amerike i Engleske svakako. I na tom polju će oni profitirati u jednom ovako
obliku i širenju, mada to ne može da bude beskonačno, zato što ova istočna hemisfera će ojačati ekonomski i svaki drugi uticaj će imati, tako da Amerika i ako duboko stegne i stavi u kandže evropske zemlje, neke evropske zemlje, ponašto Nemačku, Francusku, pa Italija, ne znam koliko može izaći iz tog obruča. Vidimo da Mađarska već polako pravi neku ostupnicu i mogućnost neke samostalnosti. Mislim da i Rumunija, odnosno da će se ostvariti svi ciljevi koje je na početku specijalne operacije Putin izneo, a to je demilitarizacija zemalja od NATO snaga, svih koje su od 1997. godine po vama ušli u NATO projekat, odnosno u alijansu. Tako da će to imati znatnog utjecaja i ono što je zaočekivati ne može se rešiti tako brzo, ali u narednih 5, 6 ili 7 godina sad je teško dati prognozu. Upravo će doći do jednog i ekonomskog nepočinjavanja Amerike, možda u tom smislu, zato što ipak oni imaju jaku ekonomiju, ali stopiranja, zadržavanja na jednom određenom nivou koji će moći da na neki način da parira svetska ekonomija drugih zemalja. Spomenuli smo demilitarizaciju. Da bi se do toga došlo, bilo bi najbolje nekim pregovorima, pa da vidimo šta prilog na temu pregovora. Обратили внимание на недавний указ президента Украины, который утвердил решение Совета национальной безопасности и обороны о невозможности ведения переговоров с президентом России. Мы слышали много заявлений украинского руководства на этот счет. Теперь это все они решили закрепить на каком-то таком собственном законодательном уровне. Я хотела бы напомнить, что Киев сначала сам просил о мирных переговорах в конце февраля, а затем сам их прервал, оставив без ответа очередные предложения от 15 апреля. А теперь сам делает вид, что кому-то в чем-то отказывает, запрещает и так далее. Так это классика. То же самое было с минскими договоренностями. Сначала делали вид, что хотят их заключить, потом делали вид, что их заключают, потом делали вид, что их исполняют, а потом прямо сказали, что и не собирались этого делать. Просто вводили заблуждение международное сообщество 8 лет, при этом накачивая собственную страну вооружениями для того, чтобы в какой-то момент осуществить силовой рывок. Все же понятно. Уже тогда было очевидно, что это было сделано по указке Запада, который не желает прекращения боевых действий, намерен продолжать их, как они, мне кажется, между собой говорят до последнего украинца. Эксперты называют это опосредованной войной Вашингтона, Лондона и Брюсселя с Россией, которая ведется руками украинцев. Эксперты называют это в том числе и гибридной войной, но это уже так называют, мне кажется, все. Цель Западом тоже обозначена – нанести удар по нашей стране со всех сторон. Сколько лет они пытались это сделать экономически, гуманитарно, политически. Вот теперь дорвались до использования вооружений собственных, вложенных в руки граждан Украины и наемников, которых они набрали по всему миру. Кстати говоря, обо всем об этом говорится публично. Однако, еще раз могу сказать, этим планом сбыться не суждено. Мы продолжим защищать нашу Родину и ее граждан, устранять возникающие угрозы нашей безопасности. И от этой цели, и от этой задачи мы не отступимся. Русија добро свата да су планови и намере Запада поприлично опасне, па да погледамо прилог и на ту тему. Структуры безопасности без участия России. В общем, просто пляшут под дудку Киева и поощряют безумные фантазии тех, кто пока еще находится там у власти. Тем самым и Соединенные Штаты, и их союзники принимают на себя огромную ответственность за опасный рост международной напряженности, накачивая оружием Зеленского, несмотря на его открыто провозглашенные ядерные амбиции. В свое время президент... Planovi Zapada neće ići onako kako su to oni hteli, kaže gospodin Lavrov. Kako vi komentarišete njegovu izjavu?
Slažem se potpuno. U potpunosti. Slažem se u potpunosti. I Lavrov pominje tu zajedničku bezbednost za Evropu. Meni uopšte nije jasno zašto ta inicijativa nije prihvaćena u trenutku kada Evropi, bar koliko se moglo vidjeti iz polja, nije pretio nikakav rat, ali Evropi je pretio terorizam. Da bi se pobedio terorizam, bila je potrebna saradnja svih zemalja Evrope i Rusije, naravno. Međutim, oni su uživali u terorističkim aktima koji su događali u Rusiji. Znate da smo imali i Čačeniju i Dagestan i tako raznorazne terorističke napade na Rusiju. Oni su uživali u svemu tome, ponekad navijali, ponekad delili lekcije, ali nikome nije palo na pamet da treba se dogovoriti sa Rusijom i spasavati zapravo svet od terorista. Danas terorista čini se ima više, manje kao pojedinaca, ali sad se pojavljuje državni terorizam. Vi ste pomenuli malo pre da su uspeli da zatvore Severni tok 1 i 2. U stvari, to nije mogo da uradi nijedan pojedinac, to je uradila neka država. Jer vi ne možete da se spustite na 150 metara kao ronilac i ne znam, tamo nešto uzmete i podignete u vazduh tri cevi i to jednu za drugom u vrlo kratkom vremenskom periodu. Dakle, državni terorizam u ovom trenutku počinje da cveta, što je još gore nego što je onda bilo, i glasovi razuma, kao što je glas Angele Merkel, zakasnili, naravno, ali bojim se i ne samo što je zakasnio, nego što više nema onu snagu, nema onu moć. Ona je sad, eto, glas razuma koji verovatno niko neće čuti. Ja se nadam samo da će još nekome pasti na pamet da jedini način da Evropa, a ne daj Bože da sa Evropom nešto desi, nisam sigurna da će baš svet ostati čitav i miran. A kome u toj sadašnjoj Evropi od tih lidera, kome može da padne na pamet da nešto uradi, kaže ili da digne glas? Znate šta, Evropa više nema lidera. Eto, posljednji lider, eventualno, ako može da se kaže, je bila Angela Merkel. Kome može da padne na pamet? Ne znam kome može da padne na pamet, ali koji jedini može da reši stvar, opet ćemo doći na onu istu priču od početka, samo Amerika. I kad me neko pita kad će se završiti ovaj rat u Ukrajini, ja kažem kad sednu Putin i da li Biden ili neko ko bude na njegovom mjestu, jer ja ne znam koliko je vek trajanja takve vlasti kakav je Biden, čovjek koji očigledno pokazuje da ne može da donosi nikakve odluke. Dakle, taj ko bude u ime Amerike pregovarao, tu je rešenje. Bez toga nema rešenja. Onaj koji je zapalio vatru mora da je ugasi. A Evropa će, bojim se, još dugo ostati. Mi se nadamo, mi verujemo, mi želimo u stvari više da vidimo te pokrete koji se pojavljaju u Evropi, pokrete protesta, pokrete protiv naoružavanja Ukrajine, protiv toga da se ne uvozi ruski gas ili nafta. Zapravo, to su pokreti za sopstveno blagostanje, ali ima jedna narodna poslovica, kaže, ne dao mi Bog ono što mogu da izdržim. Evropa će izdržati i mi smo izdržali. Znate, sećamo se naših sankcija, bile su na neki način možda i gore od ovih. Mi smo imali zatvoreno nebo i nijotkud nije moglo da nam stigne tako reći ništa, pa smo izdržali. Izdržat će i Evropa, nedostatak gasa, smanjit će se njena privreda, neće biti industrije, ali preživet će ljudi. Kamo sreće da se što pre pitanje reši, inače nema, u Evropi danas nema lidera, to je sigurno. Ali posljednji put kad je Nemačka tako nešto izdržavala, kad je bila pod takvim pritiskom, kad su obični građani patili, posle toga se pojavio Adolf Hitler. Svaki put, svaka ekonomska kriza završena je ratom. I daj Bože da ovo bude ograničeni rat, da se tu gde je počeo i završi. Ali do sad nismo imali, bar u nekoj relativno novijoj prošlosti, ekonomsku krizu koja je sama po sebi rešila. 2008. je bila ekonomska kriza. Oni su, umjesto da reše uzroke, zatrpali novcem sve te krize, finansirali sve ono što nije bila liberalna ekonomija, hvalili su se liberalnom ekonomijom. Znači, država nije smela da spasava firme koje su po definiciji propale. Ona ih je spašavala, upumpala je para koliko hoće, Amerika štampa koliko je treba i ništa nije rešila. Vreme se menjalo, ova kriza nije nastala sa početkom 24. februara, sa početkom sukoba u Ukrajini, nego je nastala mnogo ranije. Nju je samo korona na neki način potisnula, nije se vidjelo. Dve godine se, bilo je logično da se manje radi, jer nije imao ko da radi, ljudi su uglavnom bolovali, ali suštinski ona je tinjala i tiho se raspaljivao plamen da bi sad buknuo. I ovo što recimo Amerika sad radi, izazivajući rat, ona na neki način radi upravo ono što je radila uvek. Ona sad proizvodi oružje. Ono oružje staro koje je Evropa imala. Spasava svoju ekonomiju. Naravno, spasava svoju ekonomiju. Staro oružje je prodato
I Amerika je svoje poslala, sad će ona da proizvede novo za Nemačku. Nemačka naručuje 100 milijardi oružja iz Amerike. Evropska privreda nije takva, industrija nije takva da ona proizvodi sebi oružje. Proizvodi Amerika. Dakle, svi oni koji su svoje, sve što su imali dali u Ukrajini, sad moraju da kupe od Amerike. Mora da se prodaje Evropi američki gaz koji je ne znam koliko puta skuplji. Dakle, opet Amerika. Nafta, kad tad on će da poveća proizvodnju, oni imaju potencijale i opet će prodavati naftu. Dakle, Amerika spasava svoju privredu ratom. Američka privreda se spašava tako što se, po nekim podacima, najveće čeličane već sada iz Nemačke su se preselile u Evropu. U Ameriku. U Ameriku proizvodnja đubriva, koja je jako značajna za Evropu, je takođe prešla u Ameriku. Gde je tome kraj? Pa mogo bi da bude kraj kada bi Evropa se osvestila i da se prikloni Rusiji. I da se oslobodi za vijek. Opet pitanje od malo pre, ko će da osvesti Evropu? Da. Ima ko. Ako bi se probudila ta nacionalna svest upravo koje narod vidi da u kom smeru... Kod kog naroda to vidite trenutno u Evropi da može da uradi tako nešto? Recimo, evo, Mađarska. Najsvežiji primjer. Pokušavaju da ih zatrpaju kako god. Pokušavaju, ali se oni bore. Grčevito se bore i ja sam ubeđen da će se izboriti. Zatim, Italija to može uraditi. Pa već sada počinje, kad ste izvinjeni za Italiju, već sada govore da pitanje na koju stranu će da... Francuska to može da uradi. Nemačka je zadnja koja to može da uradi zato što je ona baš okupirana od Amerike. Znači, klasično i vojno i uticajem agentima i svim, znači, pritisnuta je. Zato i ne radi to Amerika slučajno. Znaju da je generator Evrope i nemačka privreda i sve ostalo. Tako da, Američka usisava bogatstvo evropskih zemalja i time ih drži u tom, da ne kažem, porobljenom ili kolonijalnom činu. Da ne bude da su evropski lideri bez ideje, pogledamo šta kaže poljski premijer o tome kako da dođu do novca. Ja ukazao na jedan istočnik, koji относительно легко получить. Замороженные активы Российской Федерации, российских олигархов. Эти активы огромны. Они составляют около 350 миллиардов евро. Сегодня можно прибегнуть к этим средствам для пользы Украины, которая должна восстанавливаться на эти средства. Но также и для нужд жителей Евросоюза, для нужд жителей Польши. Док обычные граждане Немачке имаю отговор за Польску, мало другачи не се баш сидети поляцима. Да погледамо прилог. Schönen guten Morgen, ihr Lieben. Hoffe, geht allen gut. Ja, wo war denn unser Annalenchen Baerbock unterwegs? Ha? In Polen. Ja, unsere lieben, freundlichen Nachbarn hätten ja gerne noch 1,3 Millionen Reparationszahlungen verursacht durch den Zweiten Weltkrieg. Ja, da bekommen wir ja noch viele Geld, ne? Oder hätten gerne. Irgendwann muss man doch mal da einen Schlussstrich ziehen, oder? Mein Gott, das ist Ewigkeiten her. Natürlich, schlimme Geschichte. Aber was haben die heutigen Generationen mit der Nummer aus dem Zweiten Weltkrieg zu tun? Wenn er mich fragt, gar nichts. Also wie gesagt, die träumen von 1,3 Millionen Euro. Eine rechtliche Grundlage dafür gibt es definitiv nicht. Ja, aber was hat unser Annalenchen da gestern wieder zum Besten gegeben? Ja, man könne keinen Schlussstrich ziehen. Doch, kann man und muss man auch. Rechnen wir mal von 1945 bis heute jedes geklaute Auto gegen, was über die deutschen Grenzen Richtung Polen gegangen ist. Ich glaube, da liegen wir ganz weit vorne, oder? Was denkt ihr, hä? Mnogi kažu da ova potražnja odštete dolazi u poprilično
nezgodnom trenutku. Međutim, ima podatak da je komisija formirana pre nekih 5 godina i da je pravila popis, da kažemo, od koga se traži odštetu. Da li je ovaj trenutak namerno izabran ili je došao kao sled događaja? Znate šta, ništa se slučajno ne događa. Ali bi se vratio samo za trenutak vezano ovo za Evropu. Samo naivni ljudi mogu da pomisle da je Engleska, odnosno Velika Britanija, slučajno izašla iz Evropske unije. Vidimo sada da nije. Znači, sve se unapred pripremalo i šta će i kako će, šta će se i kako događati. Znači, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države, znači, to su dva partnera koja su oduvek vladala dobrim delom sveta. Znači, oni to i pokušavaju sad. I sad imamo upravo ovo što se događa Evropskoj uniji. Znači, to je uništiti, odnosno spustiti sve, na sve moguće načine ekonomsku aktivnost u Evropskoj uniji i smanjiti njenu ekonomsku moć, a povećati, znači, ekonomsku moć i dalje i Velike Britanije i Sjedinjenih Država. Težiti da se umanji ekonomska moć Kine, Rusije da ne govorim. Znači, da se ponovo taj ekonomski svet okrene Sjedinjenim Državama i Velikoj Britaniji. I ovde, vezano za ovo, znači, to nije ništa slučajno. I još neke zemlje počinju da pričaju na temu Grčka. Grčka, na primer, i tako dalje, na temu reparacija iz Drugog svetskog rata. Prošlo je, čini mi se, nezapaženo jedna izjava Olafa Šolca. On je nedavno izjavio da će Nemačka drastično povećati izdatke za vojsku i da će naoružati svoju vojsku do te mere da ona bude garant mira u Evropi. Znate šta to znači? Da li nas to podsjeća na tamo neke 30. godine? Prema tome, mi ne znamo ko je pokrenuo da Poljaci baš sad u ovom trenutku to pokrenu. Pa Grci isto razmišljaju na tu temu, a vjerojatno će se pojaviti i neki drugi. Znači, s obzirom da je Poljska trenutno možda glavni igrač Amerike u Evropi, onda je jasno ko je pokrenuo pitanje da to bude baš sada. Znači, mora se gledati šira slika i onda se jasnije vidi šta se i zašto se događa. Znači, moramo biti svesni da u svetskoj politici nema slobodnih strelaca. Da li se vi sećate ikada u istoriji da je jedan predsednik neke države imao takvu pažnju u svetu, odnosno na zapadu, kao što ima Zelenski? Znači, da li ima retko koji parlament postoji u Evropi koji nije dozvolio njegovo direktno obraćanje, pa u Ujedinjenim nacijama i tako dalje i tako dalje. Zato on, ja mislim, sebi dao za pravo čak i da predloži ovako nešto, znači da Amerika izvrši preventivne nuklearne udare na Rusiju i tako dalje. Znači, on se zaigrao u toj svojoj ulozi i sad misli da je on neki lider svetskog kalibra koji će diktirati šta da radi NATO, šta da radi, kritikuje Nemačku, kritikuje ove, kritikuje one, što ne daju oružje, što ne daju pomoć i tako dalje i tako dalje. Znači, to je sve jedna velika predstava za svet, koja ne znam kako će se vršiti, ali mislim da bujaju, možda se kaže, neka slobodarska razmišljenja i u Evropi. Vi u medijima na zapadu nigde nećete vidjeti kakvi su protesti bili u Pragu. Ili šta ja znam, koliko ima, u koliko gradova u Nemačkoj imate proteste. Jer ljudi osjećaju da sve slabije žive. A tek kad dođe zima i one smešne tamo, tuširajte se cela porodica odjednom, gasite svetla, smanjite temperaturu, tuširajte se hladnijom vodom. Mislim, to stvarno, pogotovo za zapadni svet koji je navikao na određeni standard, na određene uslove života, i sad to treba sve da se spusti. A zašto? Zato što onemogućavate da kupimo ruski gas ili naftu i tako dalje po nekim normalnim cenama. Pa te cene su bile normalne sve dok nisu počeli da ono se kaže, uvode sankcije Rusije, onda su normalno, tržište je tržište. Ako nema dovoljno neke robe, te cene rastu. Zato i gas otišao na ove neke cifre, čak pominju da će na zimu biti i preko 3000 evra za 1000 kubnih metara ili šta već, gasa. Tako da, kad se sve sabere, znači,
mora se posmatrati iz, sa mnogih aspekata da bi se došlo do nekog zaključka. A da li će i koliko će Evropa trpeti, to ćemo još da vidimo. Jer pretpostavljam ja da i lideri ti, iako što kažu nema sad ni jednog lidera, možda se kaže istaknutog od tih zemalja u Evropskoj uniji, ali ono se kaže, imaju i oni svi svoje i analitičare i ljude koji se bave, ono se kaže, prognozama i tako dalje. Pa nije slučajno, malo je pomenuto, kad god je ekonomska kriza u nekom zamahu, tad počinju ratovi. Pa ekonomska kriza je već u zamahu. Vi, na primjer, uzmite Sjedinjene Američke Države. Oni imaju jako razmažene potrošače. Znači, to je jedno 100% potrošačko društvo. Znači, tamo vlada takav potrošački mentalitet kao nigde u svetu. I zamislite da sad u Americi počnu da skaču cene. Bilo čega. Oni tamo prave, ono se kaže, haos ako im se za pola dolara podigne cena nečega. A ne da sad skoči cena, ne znam ja. I ti socijalni nemiri. Znači, zato Biden kaže da su zabranili izvoz goriva, da će oni za svoje obezbediti. Upravo iz tih razloga. Tako spominju i neke vojne rezerve. Upravo iz tih razloga. Upravo iz tih razloga. Idemo sada u Ameriku, ali jednim drugim povodom da pogledamo prilog. Cela slika u Americi, u Floridi što je bila, je pa bila poprilično jasna kada je u pitanju uragan, sem posljednjeg dela, ali komentarisat ćemo i to posle još jednog priloga. It is our lowest income communities and our communities of color that are most impacted by these extreme conditions and impacted by issues that are not of their own making. And so women. Absolutely. And so we have to address this in a way that is about giving resources based on equity, understanding that we fight for equality, but we also need to fight for equity, understanding not everyone starts out at the same place. And if we want people to be in an equal place, sometimes we have to take into account those disparities and do that work. Resursi će se deliti pravedno, kažu iz Bele kuće. Međutim, u posljednjem prilogu vidjeli smo sliku gdje su stanovnici Floride podigli ukrajinsku zastavu da bi dobili bar deo resursa koje Amerika šalje Ukrajini. To je zapravo i ona priča sa početka kad kaže ovom generalu zašto ne date pare koje dajete Ukrajini, dajte nama. Meni je ovdje nešto drugo privuklo pažnju. Imaju oni i za jedno i za drugo dovoljno para na štampači. Nego ta podela jednaka. Oni se vraćaju u vrijeme Sovjetskog saveza. Pa zar nije tamo bila jednako? Zar nisu tamo svi jednako imali, to jest jednako nisu imali?
Tako da i Amerikanci su sad došli u tu fazu da jednako nemaju, da misle da mogu da budu jednaki. Pri tome, već ta mantra o ženama koje su ugrožene, pa nije valjda tajfun ili uragan ili već kako se zove gađa žene samo, ili samo bele, ili samo crne, ili pripadnike ne znam koje zajednice. Suštinski da, u Americi u određenim delovima daleko je od jednakosti zaista i zaista postoje siromašni i bogatiji delovi. Naravno, siromašni u takvoj situaciji više stradaju, ali iluzija o jednakosti je potpuno smešna. To je prosto neverovatno. To je ono što su pokušavali pa kroz noviju istoriju da nametnu svim ne samo zapadnim, nego i celoj planeti neku ideju jednakosti, neke svoje ideje novog sveta. Međutim, stali su. Pa nisu, mislim, ja ne shvatam da su stali, nego u tim manipulacijama i plasiranju tih ideja sasvim nešto drugo stoji, ne ono što oni plasiraju. Mislim da ta jednakost prvo nije obezbeđena kod njih samih, a onda da obezbede ravnopravnost u svetu ili kolonijama koje pljačkaju zarad određenog kruga bogatih skoro izgleda neprihvatljiva i malo maliciozno smešno, da se razumemo. Tako da Zapad generiše generacije i generacije tog menadžmenta koji se bavi politikom i naukom i u tim sferama koje su od uticaja na vladanje, da upravo ima taj sindrom grabljivice, da uzima sve ono što njima treba, a ono što ne treba, kao pa evo, daćemo nekome. Recimo, masovna je pojava u Americi da postoje banke hrane gde hiljade ljudi zavisi od te hrane koju treba da dobije u tim humanitarnim organizacijama. Što znači da oni su nemilosrdni u oplođenju kapitala. Znači, oni će platiti nekoga da u određenoj sferi, pa i naučnika i od vozača u špediciji, ali će izvući apsolutnu korist za sebe o tome. Znači, oni će uložiti u te ljude da imaju određene uslove za rad, za razvoj nauke, ali plodove njihovog rada uzimaće jedan mali broj ljudi bogatih. I to je upravo, to ih održava ta principijelnost u grabljenju određenih ekonomskih dobara, kako za sebe od svojih građana, onda tako iz čitavog sveta. Pogledat ćemo sada izveštaj generala Konašenkova o stanju na liniji fronta. Vooruženi sili Российской Федерации продолжают специальную военную операцию. На Купянском направлении противник силами двух усиленных батальонов предпринял неудачную попытку наступательных действий на направлениях Першотравневая, Кисловка, Табаевка, Берестовое. Активными действиями российских войск все атаки вооруженных сил Украины отражены. Уничтожено более 80 военнослужащих украинских вооруженных сил, 5 танков, 4 боевые машины пехоты, 10 единиц автомобильной техники, а также германская самоходно-артиллерийская установка с высокоточными боеприпасами. На Краснолиманском направлении при попытке форсирования подразделениями вооруженных сил Украины реки Жеребец российскими войсками уничтожено более 30 украинских военнослужащих, 2 боевые машины пехоты, 5 бронированных машин и 5 пикапов. Наступательные действия противника на данном направлении пресечены. На Николаево-Криворожском направлении противник силами до 5 батальонных тактических групп пытался вести наступательные действия в направлениях населенных пунктов Пятихатки, Садок, Ищенко, Безыменная Херсонской области, а также Терновые Поды Николаевской области. Решительными действиями российских войск все атаки вооруженных сил Украины и иностранных наемников отражены. Противник отброшен на исходные позиции. В ходе боевых действий в районе населенного пункта Пятихатки Херсонской области разгромлена ротная тактическая группа 60-й пехотной бригады вооруженных сил Украины. Всего на Николаево-Криворожском направлении за сутки уничтожено более 300 украинских военнослужащих, 7 танков, 13 боевых бронированных машин и 17 автомобилей. В результате удара ВКС России по пунктам временной дислокации 25-й воздушно-десантной и 79-й десантно-штурмовой бригад вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Северск и Славянск Донецкой Народной Республики
а также 30-й механизированной бригады вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Кордюмовка Донецкой Народной Республики уничтожено более 100 украинских военнослужащих и 12 единиц военной техники. Высокоточным ударом ВКС России в Хмельницкой области на Шепетовском ремонтном заводе уничтожены цеха ремонта ракетно-артиллерийского вооружения вооруженных сил Украины. Ударами оперативно-тактической армейской авиации, ракетных войск и артиллерии поражены 6 пунктов управления вооруженных сил Украины. 53 артиллерийских подразделения на огневых позициях, живая сила и военная техника в 162 районах. Уничтожены 2 склада боеприпасов и ракетно-артиллерийского вооружения 56-й механизированной бригады вооруженных сил Украины в районе города Запорожье. Средствами противовоздушной обороны в районе населенного пункта Дзержинск Донецкой Народной Республики сбит вертолет Ми-8 воздушных сил Украины. Уничтожены 4 беспилотных летательных аппарата в районах населенных пунктов Мальцевка Харьковской области, Ивановка Донецкой Народной Республики, Приютная, Энергодар Запорожской области. В Херсонской области сбиты в воздухе 21 снаряд реактивных систем залпового огня «Хаймерс» и «Альха», а также 4 противорадиолокационные ракеты «Харм» в районах населенного пункта Новая Каховка и Антоновского моста. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 315 самолетов, 158 вертолетов, 2164 беспилотных летательных аппарата, 379 зенитных ракетных комплексов, 5448 танков и других боевых бронированных машин, 862 боевые машины реактивной системы залпового огня, 3453 орудия полевой артиллерии и миномета, а также 6360 единиц специальной военной автомобильной техники. Идемо одмах на уключение. Добро вече, дали се чуемо? Добро вече, чуем вас одлично. Игоре, кажите нам какве су тренутно вести из Украине, какво је стање на линији фронта? Па стање на линији фронта нема неких оперативних промјена већ трећи, четврти дан. Дакле, то је оно о чему сам јуче говорио. Дакле, да ли украинска страна тренутно врши прегруписавање за неке нове ударе, док мобилисанија руска војска не постане потпуно оперативна, са тиме им се прилично журило, или су претрпјели велике губитке и немају више снаге и силе да напредују у овом моменту. То су сада питања. У Херсонској области они су се задржали у тих неких 20-ак села које су заузели, ставили под контролу, без успјеха, нису имали успјеха у заузимању градова Нова Каховка и града Берислав. Руска страна је јавила да су нека мала напредовања њихове снаге извршило у правцу Бахмута, да се ту полако са приградских населја улази у градско језгро. Борбе за Бахмут трају већ мјесецима. То је град од 75.000 становника у Донецској области, стратешки веома битан. Колико би га ставили под контролу, тада би могао да се појача притисак на Славјански и Краматорски и евентуално изврши притисак на оне територије око Красног лимана које је руска војска изгубила прије десетак дана, прије неделју дана. То се главна тема уопште данас на фронту, можемо речи да је употреба беспилотних летилица. Руска страна објавила је да је на аеродрому Шајковка, старом аеродрому из времена Советског Савеза, који је наравно и даље оперативан, на коме су лоцирани стратешки бомбардери типа Туполјев, каде аеродром отворен, то су биле старије верзије Ту-16, сада је ту тамо Ту-22, дакле стратешки бомбардер који је уведен у употребу прије равно 60 година, 1962. Године, и који је руска војска модернизовала и који даље оперативан и солидан стратешки бомбардер. Они су га користили успешно и у Сирији, и у Грузији, користе га у Украјини, не у том степену у коме би се очекивало. Међутим, тамо је данас објављено, руска страна, да је над аеродром оборила дрон. Украинци тврде да је дрон погодио писту и да је уништио два Ту-22 стратешка бомбардера. Дакле, то су супротне информације. Међутим, ту је
bitno to da je taj dron uspio da preleti nekih 300 km unutar ruske teritorije, praktično neopažen. Dronovi su svakako budućnost ratovanja. Sa druge strane, Geran 2, za koga mnogi tvrde, čak i u Rusiji, ljudi to ne negiraju, i u samom Iranu je bilo potvrda, bez obzira što je njihovo ministarstvo inostranih poslova danas negiralo da je bilo kakvo oružje uputilo u Rusiju, da je Geran 2 u stvari dron Shahid 136, dron kamikazana, on nanosi velike probleme ukrajinskoj armiji. Prije nekoliko dana je čak 400 km uspio da uđe u ukrajinsku u teritoriju i pogodi vojne ciljeve u Kijevu i nanese velike gubitke. On je bombardovao i Odesu i Zaporožje. Danas su također došle informacije da je ruska vojska žestoko bombardovala raketama kalibar i Zaporožje i obližnji grad u toj oblasti Nikopolj. Nikopolj se nalazi sa druge strane rijeke od grada Energodara. Dakle, današnji dan je prije svega u nekim artiljerijskim i raketnim okršajima protekao. Tamo je također bilo interesantno da su, koliko su ti iranski dronovi zaista pogodili ukrajinsku armiju, to u jednoj mjeri pokazuje i činjenica da su se pojavile informacije da će Ukrajina otkazati gostoprimstvo svim iranskim studentima koji se uče na njenoj teritoriji i van politike. Nije bilo nekih većih potresa i osim naravno jednog izjave Vladimira Solovjova. Vladimir Solovjov je najpoznatiji ruski novinar, također se tako zove i predsjednik udruženja novinara, ali dvije su različite ličnosti sa istim imenima. Vladimir Solovjov u svom današnjem obraćanju javnosti postavio je mnogo pitanja gdje je ruska avijacija, zašto se više ne koristi, zašto Rusija je toliko kaska za bespilotnim letilicama, i on također se izrazio je relativnu zahvalnost je izrazio Iranu na pomoći koju su im uputili u bespilotnim letilicama. Tako da, imate li još neko pitanje? Samo još jedno pitanje, imate li neke informacije vezano za mobilizaciju? Mobilizaciju, tu prolaze neke kontroverze zato što nije jednako, nije uniformno stanje u svim oblastima. U nekim oblastima ima određenih problema, prije svega sa logistikom, sa nedostatkom uniformi i toga, ali u većem stepenu sa mobilizacijom nema problema, nema protesta protiv mobilizacije. I mnoga od onih koji su otišli, desetine hiljada koji su napustili Rusiju, njih 90% ne bi bili ni pozvani. Dakle, tu se širi panika. Da li je to sad sljedstveno karakteristično za karakter ruskog čovjeka, da li je to ili je slučajno u pitanju možda znači aktivnost ovih ukrajinskih specijalnih službi, dakle koje šire paniku. Dakle, određeni stepen panike u Moskvi postoji, to lično mogu da potvrdim. Međutim, ti ljudi koji su u principu isprepadani mobilizacijom, oni ne podliježu ni po jednom kriterijumu da budu pozvani uopšte, a kamoli u ovom prvom ili drugom stepenu. Dakle, situacija sa mobilizacijom pokazala je neke slabosti, ali uglavnom je redovna i odziv je zadovoljavajući i dobar i sve te kvote su uglavnom ispunjene. Da, još neko pitanje možda? Ne, više. Hvala mnogo, Igore, na izveštaju i doviđenja, prijatno. Pogledaćemo sada odmah jedan prilog sa terena da vidimo kako teče obuka. 5 выстрелов в минуту на расстоянии 2 километра. После того, как танк оказывается на позиции, залп, пока экипаж прицеливается по советам инструктора. Каждый выстрел под контролем, чтобы потом экипаж стрелял слаженно и точно. Thank you.
Приходят ребята с гражданки, кто последний раз сидел 20 лет назад в танке. Поэтому объясняем все полностью с нуля, как включать систему, как работать при ошибках. То есть полностью рассказываем, чтобы ребята уже ушли отсюда полностью подготовленные, чтобы чувствовали себя уверенно в технике. Берем именно вот профиль танкистов. Получается, ну, легче переобучить того, кто уже в танке сидел и понимает, как что действовать. Получается, шестой день подготовки уже экипаж более-менее хорошо себя чувствует в танке и показывает неплохие результаты. Ovo je bio prilog o motorizovanim jedinicama. Imamo jedan i o protuavionskoj odbrani. Mi se nalazimo 280, kada je 300, visota 2200. Na zapros ne odličaje. Cenzorim pod kako? Daljnost 300, rovno. Daljnost 300. Мы выехали на точку, увидели цель, была очень большой. Быстро ее взяли, автомат, и пуск незамедлительно был произведен, сразу сбили и перекатились на следующую позицию. Мы только на следующий день узнали, что это была сушка, 25-я, нашли все обломки, посмотрели. В основном у нас беспилотники, которые дают корректировку всем. Мы большинство сбиваем беспилотников. А вот сушка для нас это как бы радость. Давно такого не было, что вот именно сушку. Господине Đurkoviću, vi ste bili komandant 125. motorizovane brigade. Bio sam, ali posle ratnom periodu, a u vreme agresije NATO pakta, ja sam bio komandant odbrane Košara, komandant bitke na Košaru. Vrlo ste kompetentni da nam kažete o tenkovima koji se upotrebljavaju trenutno u Ukrajini. Pa oni sad upotrebljavaju i taj... I ovaj prilog koji smo videli da promotarište. T-95, odnosno model T-72 koji mi imamo u našem ložanju. To su vrlo efikasni tenkovi, uništavaju ciljeve na 3 do 6 kilometara, posredno do 13 kilometara. Ono što je bitno za obuku, to su ipak složena oruđa, nisu jednostavna. Treba određeni period da, i evo komentator, odnosno komandir kaže da ipak treba da se navikne na tu tehniku. Rusi to vrlo sada vešto radi. U stvari oni imaju nekoliko segmenata u pripremi za dalje dejstvo. Prvo da te mobilisane vojnike obuče novim sistemima ili sistemima na kojima su oni obučavani, ali su jednostavno izgubili rutinu rukovanja. Drugo, imaju organizacijske promjene da izvrše koje nisu jednostavne u borbenim dejstvima. To je, znači, mi imamo u Luganskoj, Donjeckoj i u svim ovim oblastima, to je maltene bila narodna vojska koja je iz naroda ponikla i na obučavanje i pripremana na jednom drugom parametru milicijskog obučavanja, teritorijalne odbrane. Sada sve to treba tako složenu organizacijsku formaciju pojednostaviti, odnosno uvrstiti i formatirati u oružane snage Rusije. I sva ta obuka koja se sada vrši, ona je i neophodna i nužna, a i očigledno kvalitetna na tim sistemima. Drugo, moje mišljenje je da sva ta mobilisana i obučena vojska kroz mobilisanih jedinica neće a priori biti upotrebljena na prvoj liniji fronta. Dovešće se neke jedinice možda iz dubine i Sibira, a ove će zameniti njihovu ulogu tamo gde se nalaze, odnosno otkloniti pretnje u tom Zakavkazju i da ne kažem druge opasnosti koje NATO, odnosno Amerikanci sigurno drže na nišanu Rusiju. Tako Rusija apsolutno za pariranje sistemima i borbenim efektivima ukrajinske vojske apsolutno ima adekvatna sredstva. Od tenkova T-95, T-72 i
artiljerijsko-raketne sisteme. Moje je viđenje da u narednom periodu, kada se izvrši mobilizacija, obuka i formatiranje jedinica, da će se stabilizovati front na liniji ili, da ne kažem, granici u oblasti koje su se prisjedinili sa Rusijom, da će Rusija u narednom periodu, neko, hajde, duže vrijeme, nekoliko mjeseci, održavati borbeni kontakt artiljerijsko-raketnim udarima po dubini teritorije Ukrajine, kao što i sada smo iz ovog priloga vidjeli, i avio udarima, a da konkretno ostvarenje postavljenih ciljeva će ići možda početkom iduće godine u narednom periodu. Gospodine Milenković, vas neću pitati vezano za sistem OSA koji smo vidjeli malo pre. Vas ću da pitam vezano za obuku koja je malo pre spomenuta. Kada Zapad donira Ukrajini savremeni protuavionski sistem, vidimo da obuka traje dugo. Deluje nemoguće da su ga predali ukrajinskoj vojsci da ona barata sa tako modernim oružjem. To samo može da se reši na dva načina. Ili su oni odavno bili na obuci za te sisteme, u Poljskoj, Nemačkoj, Rumuniji ili nije bitno gde, u nekoj od baza NATO, ili su operatori na tim sistemima došli sa sistemima. Šta je realnije? Pa ja mislim da ima i jednog i drugog. Mislim da ima i jednog i drugog. I da ima, da su uz sisteme došli i operatori koji to rade u nekim drugim armijama sveta, ali da su blagovremeno nešto obuke izvršili i Ukrajinci van teritorije Ukrajine. Šta je ovde interesantno reći? Zadnjih možda više od mjesec dana drastično je smanjeni naleti ruske avijacije koliko može iz medija da se vidi. Znači, vrlo malo borbenih letova ima, možda samo u samo uskom zahvatu fronta, ali po dubini ih nema. Kao što se sad prvi put pojavljuje da su ponovo počeli da lete i neki ukrajinski avioni. Evo, vidjeli ste sad na ovom snimku da je srušen... Da, u Hersonskoj oblasti je bilo čak oborenih 29-ki. Jeste, i Su-25 je srušen pre neki dan i tako dalje. Znači, Rusi su prestali, koliko sam ja uspeo da vidim, da tuku po dubini. Znači, oni su u prvom naletu, kad su imali apsolutnu premoć u vazduhu, uništili većinu i aerodroma i aviona, međutim, protokom vremena, sećate se kao i kod nas kada je bilo bombardovanje, Batajnica je vrlo brzo osposobljena za letenje. Tako da, znači, i možda su Ukrajinci, mi to ne znamo, umeđu vremenu neke svoje aerodrome obnovili, sredili poletno-sletne staze, izvukli avione iz nekih hangara ili skloništa, ili dobili nešto od ovih zemalja bivših, ono što kaže, Varšavskog ugovora, koji imaju te tipove aviona, što MiG-29, to Suhoje i tako dalje. Oni posade imaju za te avione i, znači, počeli su i oni da se pojavljuju u neposrednoj, ono što kaže, uz liniju fronta da pokušavaju da nešto urade. Otišli smo sa pitanja na... Ne, sve ste odgovorili baš onako kako je zanimalo i mene, a verujem i gledalce. Idemo sada da pogledamo jedan prilog koji obeležava današnji dan u Rusiji. Danas Putin slavi 70. rođendan. Vi ste na početku emisije rekli da negde uvek oko rođendana on ima običaj da kaže neke važne stvari. Danas je Putin imao bogat radni dan i naravno imali smo i razne čestitke, ali ovo ovako dugo nisam videla, baš ovakvu čestitku koja je u ovom trenutku jako važna, ne samo zbog rođendana. Rođendane su u Rusiji veoma važni i ne daj Bože da ne čestitate rođendan prijatelju, više vas neće pogledati u životu.
za nas je malo čudno, da ja znam jednu anegdotu, kažu da je bila istina za patrijarha Pavla, kad su mu rekli danas je rođendan, ruskom patrijarhu treba da pošliš čestitku, a patrijarh Pavle je rekao, a što, pa nije on mali. Da. Tako da kod nas taj odnos prema rođendan nije kao kod njih je rođendan jako važan, ali ovdje je bilo jako važno, upravo zbog onoga što je rekao kolega Igor, kaže da se javlja defetizam ili se javlja nekakva panika ili nešto, podrška predsjedniku Putinu se ni najmanje nije smanjila. I 81%. Oni su naravno, o tome mogu da maštaju mnogi lideri sveta. I oni su u ovom trenutku to njemu morali da kažu, da on bude svestan da je Rusija uz njega. Rusija je veoma patriotska, ruski narod je patriotski narod i naravno u svakom narodu ima i onih koji žele da izbegnu nekakve obaveze, da pobegnu od rata. Sve to ljudski i Rusija je jedna stvarno normalna, obična zemlja kao i svuda. Ali podrška predsjedniku mislim da je u ovom trenutku izuzetno, izuzetno važna. I niko ne sumnja ni malo u njegove odluke i ne samo u odluke, nego u način vođenja ove operacije. Zanimljivo je recimo da smo mi vidjeli, pošto Amerikanci i njihovi sateliti svaki čas pokušavaju da objasne kako tamo dolazi do nekih sukoba, mišljenja, do otvora nekakvog prema Putinu. I prvi put vidim da je na to reagovao i Peskov i rekao da, mi razgovaramo na taj način. Dakle, neko nešto predloži, makar to bio i Putin, ne donosi on sve odluke sam. Sasvim sigurno tu sede vojni stručnjaci koji s njim razgovaraju. Možda neko u nekom trenutku bude protiv, možda se ta odluka promeni, ali donete odluke se poštuju. To nisu sukobi, to je dogovor oko toga šta se dalje radi. I ja koliko znam, kad Putin jednom donese odluku, ne verujem da ima neko ko bi se nečemu protivio. Da, u procesu dogovaranja sasvim sigurno postoji različite mišljenja, svako pogotovo kad je vojska u pitanju, može da se ratuje na 1000 načina, ali doneta odluka se apsolutno poštuje. Zanima sad vaše mišljenje na posljednju rečenicu, može da se ratuje na 1000 načina. Bilo je govora da je specijalna operacija u Ukrajini počela tako što je komanda bila predata bezbednostnim jedinicama, pa tek onda posle vojsci. Baš zbog načina izvođenja te operacije. Pa ne, nije predata, nego da kažem, bezbednostni sistem FSB i GRU, oni su trebali da znaju i imali su podatke o rasporedu jedinica ukrajinske vojske, imali su procenu reagovanja stanovništva na takvu specijalnu operaciju, tako da su oni imali neku kao tu početnu ključnu ulogu u usmjeravanju dejstva jedinica borbenih na vojne efektive i na ciljeve koji su oni faktički odabrali u Ukrajini. I tako se stekao utisak, pa onda u javnosti kao smenio je, ne znam, načelnika FSB-a u određenom sektoru. Sigurno da jeste, zato što procjene nisu baš bile relevantne. Imalo je određenih nelogičnosti, recimo. I onda se stekao utisak da to komanduje FSB, odnosno GRU. Ne, zna se strogo vojna hijerarhija, organizacijsko-formacijski sastav jedinica od generalštaba, odnosno od ministarstva do jedinica koje su najnižeg ranga, četa, baterija, odelenja vodova. Tako da to je samo bio privid u javnosti i moguće da je neko tako video uticaj tih službi da one donose odlučujuću ulogu, ali je činjenica da ta početna dejstva je otpočela Putin, mislim, garda koja je sublimirana faktički kao poseban armijski bezbedno organizovan sistem koji je napravio prodor i ono što bi se reklo stvorio, napravio jednu branšu da ostale jedinice mogu da krenu u određena borbena dejstva, ponaročito jedinicama Luganske i Donjecke oblasti koje su faktički, rekli smo, sastavljene od te narodne milicije koja jeste ratovala i ima borbena iskustva, ali ta operativno-taktička znanja koje školovani oficiri, mada je bilo i tamo školovanih oficira, nije bilo u dovoljnoj meri kao u regularnim sastavima ruskih jedinica. Da, ali uspjeli su da odole jako dugo. Da, pa to je od 14. godine. Znate, to nije baš malo vreme provedeno na ratištu, na prvoj liniji fronta, gde su oni
svakodnevno imali taj borbeni kontakt. Ukrajinci su bili, vojska Ukrajine je bila dominantnija i po pitanju i tehnike i organizacije i logistike između ostalog. Tako da su oni baš dali veliki doprinos u čuvanju tih teritorija koje su evo sad konačno prisjedinjene Rusiji. Da. Dame, gospodo, hvala mnogo na gostovanju u večerašnjoj emisiji Aktuelnosti. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras. Ostanite uz Happy televiziju i doviđenja. Prijatno.